Evo ga. E, sad to puštaš, skidaš špicu i to je to. Može. Idemo. Tamo sad na OBS, skidanje špice i tu smo u programu. U programu smo, dobroveče, ljudi, dobrodošli u bunker, dobrodošli u najjači podcast na prostoru Balkana i šire, jedini podcast koji se emituje uživo, samo zbog vas, za vas, kako bi rekla ovica Informera, spektakularno gostovanje predsjednika Srbije, kao da najavljuju lepu Brenu u Temišvaru 98. Ali dobro, nema veze, ovo još, znate, ovo je naučni program, ovo je, vi gledate emisiju u kojoj može nešto da se čuje. Kako sam ja najavio na X-u, ovo nije za one koji pate od niskog nivoa inteligencije, koji imaju hronične probleme ispravnog mozga. Znači, ovo je emisija, pogotovo zašto je Marko tu sa mnom večeras, ući ćemo zaista duboko u neku tematiku koja je zabranjena, zbog koje nas diskriminišu, govore da smo ovakvi, onakvi. Znači, zbog onoga zbog čega ste ovdje u suštini na kanalu. Pre nego što predstavi Marka i pre nego što on obrati, iskoristit ću ovu priliku zaista da vas pozdravim sve koji ste tu, napišite da li se čujemo i da zajedno sa vama, eto, možete vi da mi se pridružite čestitkama, da čestitam Bajram. Bajram ili Ramazan? Bajram, da. Ja se uvijek bunim oko toga. Da čestitam Bajram svim pripadnicima islamske veroispovesti i da im kažem da znam da znaju i znam da znate, ljudi, da je Zapad i protiv vas i protiv pravoslavlja, tako da mislim da jedino zajedno možemo da se izborimo za naša prava i za našu, za vašu tradiciju i za našu tradiciju. Mislim da je to veoma slično i da u suživotu zajedničkom protiv Davosa i globalista možemo da pronađemo neke zajedničke vodilje, ajde da kažemo, kako ne bi više dolazilo do nekih svađa. Ako mogu Putin i Kadirov, ako može Ahmad Sila, možemo i mi. Marko Milovanović, Marko Istočnik, urednik kanala Istočnik, je li tako? Neko ko nije neko koga možete da čujete svaki dan u medijima, niti na drugim YouTube kanalima, neko ko ima ozbiljnu karijeru u svetu muzike, ali pored toga neko ko ima ozbiljno znanje kada je reč o svemu onome o čemu ćemo pričati večeras. Marko, dobrodošao u bunker. Bolje te našao. Dobrodošao u stvari ovde, za ovaj deo stola. Pa tu smo, da, samo smo obrnuli ulogi i pozdrav svim gledalcima. E, znam da smo rekli pred emisiju, da zaista i ti na Istočniku i ja ovde i nulta tačka sama po sebi ima veliku publiku iz Bosne i Hercegovine, Makedonije, ima pripadnika. Tako je, evo ja svima čestitam Bajram, svim ljudima i gledalcima islamske veroispovesti i šta kažem, mislim, evo u toku emisije, ajde, ja ću probati da pomenem par ljudi iz tog sveta islamskog koji su značajni, a koji možda, koji su značajni uopšte za civilizaciju generalno, a koji su nekako skrajnuti. Vidim da u islamu ne uči se puno o njima, a i, mislim, značajni su i za ovu celu našu civilizaciju de facto, pa će biti prilika, znam na kojim mestima bih par reči o njima. Da. Dobro, dobro, idemo polako, pazi, ti i ja, eto, koliko godina se znamo, kažem ja, onaj COVID, ona histerija, ljudi, evo, ja verujem da i vi znate to i da se vi isto tako i osjećate, koliko god da su oni oduzeli nama, toliko su nam i dali kroz tu histeriju, zato što smo upoznali prave ljude. Jedan od ljudi pravih koje sam ja upoznao jeste zaista Marko i hvala agentima Matrixa i ostaloj bagri koja je uspela ne samo sa Markom da me spoji, nego i sa vama. Da njih nije bilo, mi večeras ne bismo pričali, tako da oštrica je okrenuta prema njima. Mare, ajde ovako, pre dve nedelje, ili prošle nedelje, ali tako, ono što smo mi mogli da svedočimo onim vremenskim prilikama koje su bile u Srbiji i šire, mislim da je dovelo mnoge ljude do toga da postave pitanje prvi put u životu, šta je bre, evo to, šta je ovo, šta ja gledam sada, meni izgleda ovo kao Mars, kao da smo na Marsu, mislim, ako Mars uopšte i postoji onako kako je predstavljen, ali ajde da krenemo odatle, zato što hoću da dođemo do geoinženjeringa. Šta je po tebi ono bilo u pitanju? To je bio Sakarski
Pesak, šta? Pa, saharski pesak se ovde pojavljuje već 3-4 godine, imao sam ja par emisija na kanalu o tome, o tom saharskom pesku. Nažalost, niko nije ovde da ja znam odavde uradio analizu, neku konkretnu, laboratorijsku, koja se tiče tih elemenata kišnice, koji se nalaze u kišnici, ali je uradio, ako se sećaš, Mirne Sajanović, mislim da je on gostovao kod tebe jednom online ili tako nešto, to je jedan advokat iz Bosne i Hercegovine. 2022. ja mislim da je bila u pitanju, gde je utvrdio da je u tom uzorku, i to je birao neko mesto, skuplja uzorke, da bi se opet ogradio te priče da je to od nekih od posledica industrije koja je u okolini, pa zbog toga ima više tog nikla, aluminijuma i svega ostalog, ali on utvrdio recimo da je u tom uzorku kišnice 720 puta više aluminijuma od nekog dozvoljenog, 2500 puta je nešto, mislim, ne znam sad napamet taj broj, ali znam da je preko 2000 puta više nikla, onda stroncijuma, barijuma i ostalih nekih elemenata koji stvarno ne da su nepotrebni našem organizmu, nego su štetni. To su utvrđivali ljudi razni iz drugih država, pre svega Sjedinjenih Američkih Država, i to nije ništa nepoznato. Šta više, evo, video si da je vest od pre nekoliko dana iz Tenesija, da su oni u Senatu doneli neki predlog zakona, dva neka zakona, da se spreči iznad Tenesija, to je ona jedna država koja se nalazi tamo zapadno od Džordžije. Centralno, malo ka jugu vuče. Centralni jug, da, dobro, tako je. To je tako. Hrišćanska država, da. Tako, to je Charlotte, Nashville, ti gradovi. Oni su doneli neki zakon u svom senatu, zapravo predlog zakona, nije to izglasano još uvek, da se zabrani prelet takvih zrakoplova, letilica, aviona, koji ispuštaju te, jel, hemiju. Da, tako su oni naveli, znači, da, jesno, koji, su rekli, koji, tako znači zabranjuje se ispuštanje hemikalije u atmosferu. Tako je. I kraj tako je, s tim sad, evo, sad je stvar da oni nisu de facto time priznali da se to već radi, dobro, ali su insinuacija takva da ti čekaj, ako se zabranjuješ, kako braniš to, znači, pretpostavlja se da je to rađeno ili se radi. Imaš u Kaliforniji onu priču sa... S druge strane, da je projekat neki u toku koji zapravo predlog je da se sitne čestice soli rasprskuju isto putem aviona. Da, to je zvaničan eksperiment, koliko je, znači, zvaničan eksperiment kojeg radili su univerziteti i korporacije, je li tako bilo? Jeste. Mislim, to kad kažeš univerziteti i korporacije, super si to pomenuo, to je, može staviti znak jednakosti. Da. Top univerziteti u svetu i korporacije, to je jedno te isto. Zapravo korporacije upravljaju univerziteti. Eto, to je moje mišljenje. Evo, budite slobodni, imate kanal Istočnik, subscribeujte se, javite se na mail i ako hoće neko da debatuje oko toga, na tu temu, to je zapravo preovlađujuća tema kojom ja želim da se bavim. Pošto svi pominju neki korporatizam, kapitalizam i ostalo sve, a niko, svi se sklanjaju od akademske zajednice, od vrhuške akademske zajednice, znači pričamo o univerzitetima, Stanford, Harvard, Oxford, Cambridge, Yale, tako dalje, koji su, kako ja kažem, finansirani od strane tih, zapravo oni ti određuju šta je moguće, šta je nemoguće. U ovom slučaju priča... U slučaju Kalifornije, da, u slučaju Kalifornije, da, kao da se prska so, čestice soli, dosta čestice soli koje bi napravile takav albedo, odnosno sprečile da se, da prođe dovoljna količina sunca, sunče po znacima navoda, sunčevih zraka, iako, evo, recimo, ja ću postaviti pitanje isto šta je sunce, a možemo o tome posle da pričamo, kao, eto, da se smanji to globalno zagrevanje, ili kao kažu susjedi, globalno zatopljenje. Da. Ima i drugi naziv, da, ima ona priča kao pitanje, znaš, vic haustorski, kaže, da se kaže globalno zatopljenje ili globalno zatopljenje. Da. Kako se ispravno kaže. A u suština priče o tome, o tom fenomenu, dakle, evo, ako se priča o Tenesiju tako, znači neki senatori su time priznali da postoji namera da se to radi, ja bih rekao za ljude koji znaju malo da... koriste kliker, da se to već radi. Za ostale, ne vredi sad, možemo mi je pričamo do sutra, da se gleda u nebo, ljudi koji ne žele to, jednostavno,
nema pomoći. Da, ali gledaj, postoji činjenica, ja sad pričam sa tobom, bez obzira, ti i ja večeras, da smo pričali ovde o Euroviziji, bili bi okarakterisani kao teoretičari zavere, ravnozemljaši, reptiloidi, nestoroidi, dezinformatori i slično. Znači, zato je meni, zaista mi je onako, da kažemo, donekle pukao film, jer ne daj Bože da meni pukne film. Ne daj Bože da meni pukne film i da ja krenem u totalnu ofanzivu ili totalni opoziv, ko onaj film što možete da gledate, onaj iz 80-ih, znači, ne daj Bože. Šta bi to bilo? Total Recall bi bio, bilo bi ono kidanje, znači, vrištali bi ljudi. Ali, gledaj, rekao, zaista, ono što može da se vidi golim okom nije realno, nije nešto što smo mogli da vidimo nekada, sada možemo da vidimo toga sve više. Još onda kad mi neko kaže, a što je kondenzacija, sad mene neko uči šta je kondenzacija, uči u osnovnoj školi šta je kondenzacija, i prosto ja kažem kondenzacija mozga jednog određenog broja stanovnika i globalnog i ovde u Srbiji, ali ja pristupam, na što dakle ja idem? Ja idem iz ugla te borbe protiv takozvanih klimatskih promena i te ideje elite da blokira sunčevu svetlost kako bi sprečila dalje razvoj. Evo sad jedan iz Ujedinjenih nacija, šef za sektor vezan za klimatske promjene, izjavio da mi imamo još 2 godine da spasimo planetu. Da. Još 2 godine. Greta Thunberg 2018. je najavila da će 2023. biti smak sveta. Ko je teoretičar zavere prva materina? Ko je? Znaš, ja idem iz tog ugla, nisam nikada imao ni vremena da uđem duboko u sam izvor chemtrailsa kao takvih, video snimke, video sam sve, ali kada vidim da se neko tako grčevito bori protiv te teze, meni odmah se pali lampica u glavi, zašto se određeni ljudi i određene organizacije bore protiv toga, šta im tu toliko smeta? Pa zato što, mislim, evo, može da se ta tema rasplinje na 10 pravaca. Jedan od pravaca je kompartmentalizacija, znači fragmentacija čoveka. Imaš ljude koji se bave samo, recimo, smećem na livadama, na ulicama, zašto se ne baca smeće u kantu, zašto se ne koriste filteri na fabrikama, itd. I to je obično u sklopu neke ekološke agende. Ja, pazi, ovako moram budem precizan, ja ne želim da kažem, ima tu stvarno ljudi dobrih namera. Ja ih poznajem, pregršt njih, koji ono prave radne akcije, sve je to super. Mislim, pravim ja radnu akciju, ali za sebe. Da. Evo ovde ispred, recimo, radne akcije, sečenje ambrozije, na primer. Premda imam tip naš čovek koji je proizveo aparat koji frekvencijom uništava ambroziju, ali to, recimo, niko nije zainteresovan bio iz administracije državne da uzme da to napravi serijsku proizvodnju toga. Mislim, što je logično. Drugi nivo te priče je da Chemtrails, kad je izašao, tebi poznat Nikola Aleksić, da, čovek koji je osnivač i predsednik, čini se da je ekološkog pokreta Novog Sada, i koji je napravio desetine protesta prijavljenih ispred generalštaba, ispred skupštine, sa onim megafonom gde pozivao vojsku da uhapsi, da privede odgovorna lica, ako je znamo ko su, to su u tom trenutku ministri nadležni, predsednik vlade, predsednik, za kršenje teritorijalnog integriteta i suvereniteta time što se koristi naš vazdušni prostor bez našeg znanja. Taj čovjek je bio prikazivan, mislim, to poznato u regionu svuda, kao, eto, neki maturi čovjek koji tako nešto bulazni. Međutim, taj čovjek će ostati upamćen, evo ja, to je moje mišljenje, u nekoj budućnosti, recimo za 10 godina, kao prvi whistleblower, odnosno glasnogovornik, izviždač. Uzbunjivač, da. Uzbunjivač koji je govorio o tome kad je trebalo. Jer je bitno isto kad pričaš o tome. Znači, on je pričao o tome o SOFA IPAP sporazumima pre 15 godina. Znači, 15 godina unazad. Ova je tema sad aktualna od COVID-a, na primer, je počela ta priča, ako se sećaš, zabranjeni letovi, ja sam ti slao one snimke. Kad je počeo COVID, ovde je išarano nebo. A letova nema. Da. Čak mi Nikola rekao svojevremeno da Westinghouse je firma koja je promenila, nasilno promenila radare u svim postrojenjima ovde kod nas, i vojnim i civilnim,
i da se da su stavili radare kojima ne mogu da se detektuju avioni, neoznačeni avioni. Koliko je to tačno, ne znam, ali Westinghouse svakako nije ime neko, kako kažem, za poštovanje. Mislim, mogu da nađu ljudi ko je, šta je Westinghouse. Priča je takva da, ako ćemo krenemo od nekog istorijata, da od 40. godina, prvi put, šta misliš da je prvi put zvanično dokumentovano da se to radi? Hemija da se pušta ili da se kontroliše vremenski uslov? Da se pušta nešto iz aviona. Sad ne možemo da kažemo šta je. Da bi se, eto, da bi se pravio in vivo eksperiment. Znači, uživo eksperiment bez pristanka onih nad kojim se vrši. Koliko ja znam i koliko, ali kažem ti opet, hoću se ogradim, nisam se bavio duboko tom temom, nisam istraživao na tu temu, ali sad istražujem sa tobom, zato se sedimo ovde večeras. Koliko ja znam, za mene je poznato u istoriji prvi put vezano one za weather control u Vijetnamu. Ja ne znam za ranije. Dobro. Za ranije ne znam. Dobar si, mnogi ne bi znali, ne bi dobacili dotle, ali je to prvi put bilo urađeno 40. godina, znači neposredno nakon Drugog svjetskog rata u Velikoj Britaniji. Znači, prvo su uradili Britanci, više nisu Amerikanci, mada je to ista priča, to je da kažem, isti prijatelji našeg roda. Amerikanci su tek radili to zvanično. Ovo pričamo, ono što se može da se nađe, dokumentacija za to, 60. godina. Motivi, ja nisam uspeo da prokljuvim tačno šta je u pitanju bilo, ali je bio neki test zapravo nad, vidi, nikom, nije tražen pristanak od stanovništva. Vidi, to je ista priča kao i za ovo što se desilo poslednje 4 godine. Znači, niko ti nije tražio pristanak da ti kažeš, ok, hoću da učestvujem u eksperimentu uživo. Znači, evo, pretpostavimo da postoji nešto što se prska. Znači, fora je u tome da većina još uvek ovde građana ne veruje da postoji nešto gore. Ja kažem, evo, gore, kad pogledate današnje nebo, ovo što je danas bilo, to je bilo kao, recimo, espresso kad dobijete, pa ona krema. Tako je ostalo na nebu. To je nakon nekoliko sati. Ti jednostavno, evo, recimo, tih 60-ih u Americi i 60, kasnije, kad pričamo o Vijetnamskom ratu, imaš u filmu čovjek koji je napravio, to se zove Dane Wigington. On je vlasnik i urednik je sajta geoengineeringwatch.com. Mogu ljudi da posete to. Ja sam reklamirao često u svom podcastu The Dimming. Znači, D-I-M-M-I-N-G sa dva M, zamagljivanje. Čak i neko preveo na srpski film koji je dostupan, ja mislim čak i na YouTube-u može se pogleda, šta su radili ljudi. I evo sad recimo Eko Straža koju si pominjao i aktivisti ovi, koji promoviše one PM2,5. PM čestice, ali to su PM2,5 mikrometar. Znači redovi veličine, znači mikrometar je 10 na minus 6 metara, znači milioniti deo metra. A ove čestice koje su oni nalazili, pazi šta su radili ljudi, imaš to dokumentovano u filmu. Oni su išli svojim avionima, zašto? Pa Amerika, skupili ljudi sredstva, svoje avione su poslali da kupe direktno iz tragova to što se nalazi. Kako? Time što su usisavali, ti ventilaciju avionu imaš, sproveli su bukvalno ventilaciju te uređaje, recimo kad stave PM2,5, ne menja se ništa. A kad stave te skuplje uređaje koje registruju čestice nivoa 50 do 70 nanometara, znači to je 10 na minus 9 nanometar, je milijarditi deo metra, znači to je 1000 puta manje od nanometra. Znači mi ovaj koji imamo 2,5, koji imamo ovaj prečišćivač vazduha, on kao čisti tu, pa ti piše tu kad je 500, kad je 300, znači nanočestice, oni kad su letali u trag, oni su recimo 10 nanočestica, u trenutku kad uleću u trag je 1500, 1800, 2000 tih nanočestica. A upravo se o tome piše u nekim radovima i pre nego što je snimljen film, da su nanočestice aluminijum, stroncijum, barijum nikako dobre, ali možeš da odeš, da nađeš istraživanje recimo obdukcije ljudi koji su umrli od Alzheimera i da vidiš sastav njihovog mozga, koliko ima to aluminijuma. Takođe, možeš da vidiš gomilu filmova i dokumenta koje sad sa YouTube-a su sklonjeni, ali imaš na nekim drugim servisima, na Ramblu, imaš na Odiseju, gde se vrlo jasno dokumentuje kako se uništavaju poljoprivredne kulture korišćenjem aluminijuma kroz te aerosolna prašenja,
jer utiču na semena, utiču na biljke, utiču na drveće, utiču na ono što jedeš kasnije, a posle utiču na ceo lanac ishrane, jer životinje neke se hrane time, posle se ti hraniš time. I na kraju krajeva na reprodukciju i naravno, krajnji cilj. Depopulacijom. Da, ali depopulacije, svi misle, mislim, ja ne mogu da verujem da ljudi nisu uspeli da, mislim, naravno, znaš što ima problem? Ti ispali se nekaj vest kojih ima sad milion na alternativnim i na zvaničnim medijima. I ti nakon 15 dana koliko god udarna vesta bila, zaboravili su se. Evo ja te pitam, primjer, pre skoro godinu dana je bila ono neviđena tragedija tamo, recimo u Ribnikaru i u Duboni i u Malom Orašju. Evo, već mesecima niko ništa o tome. To je neka priča, patnja je ostala jedino oko tih ljudi koji su izgubili svoje bližnje. Tako ti isto, evo, za ove vesti. Znači, spaljuju se vesti, sve su spektakularne vesti i ne možeš ne proveriš istinitost svih tih vesti sa raznih portala, iz raznih izvora i nakon 10 dana kao, znaš, ništa nije bilo. Došli vanzemaljci, ništa nije bilo. U Meksiku, kao priča neka o vanzemaljcima, turira se, ništa nije bilo. Ovde, recimo, o tom, na primer, evo, 2012. godina imao taj film Čime li nas to prskaju? Preveli su ljudi, preveli, dosta njih imalo je na YouTube-u, a se nađe, ne može sada se nađe. Bilo, dođeš u Italiju, recimo, tamo zapadna obala Italije, ispod Dženove. Gradovi su tada imali fotoosetljive lampione, koji ako je osvetljenost, oni prepoznaju koliko svetla ima napolju i sami se pale. I onda u 2 popodne u toku leta im se upale lampioni, jer je toliko zamračeno sve od prskanja. To je dokumentovano u tom filmu, recimo. Na Havajima su uništene poljoprivredne kulture, isto prema dokumentaciji iz tog filma, te autohtone, isto pretpostavljajući da se kontaminiralo aluminijum. A onda se pojavljuje priča da zloglasna firma Monsanto proizvodi semena koje su otporna na aluminijum, ali koja su jednogodišnja semena, koja ne mogu se reprodukuju. I navlači se na zaključak da se time želi kontrolisati proizvodnja hrane, a time i posle kontrola populacije i reprodukcije i svega ostalo. Da, samo da iskoristim priliku da čestitam ljudima koji žive u Americi, ako ima iz dijaspora neko ko da gleda, stigao je ptičiji grip, opet. Ponovo ptičiji grip, taman pred izbore, stigao i prvo što su rekli iz FDA-a, rekli su treba izbjegavati govedinu, meso i omiljene slatkiše i jaja naravno, ali uvek ima nešto. Može da se zamiri, može da se pojede cvrčak, može nešto vegansko da se pojede. Kukac ili slično. Gledaj, sad si rekao ekostraža trenutno se bori protiv najvećeg zagađivača na političkoj sceni u Srbiji, to je Dragan Đilas. Neću uopšte pričam o njima, marketing je ovde skup u bunkeru, ti znaš i sam koliko košta ovde minut. Kao na RTS. Ovde vam je minut 200 evra. U bunkeru je minut 200 evra. A može u markama, može u markama. Samo da kažem ovima pred izbore, ko hoće da gostuje ovde u kampanji? 200 evra minut, tamo je sekund 200 evra, ovde 200 evra minut. A od RTS smo koliko, nema 2 minuta. I imamo bolji signal, tako eto, čisto da znaju. Kad je reč o tom, o hemikalijama, to je jedna stvar. To je jedna stvar. To možemo da logiciramo i da kažemo, ok, gde se storuje ili ti skladišti nuklearni otpad za koji najavljuju po društvenim mrežama da će ovde da se skladišti, ali gde se skladišti, gde se sagore, gde se spaljuje hemijski otpad, gde se spaljuje svašta nešto što nije dobro za životnu sredinu i za ljude pre svega, ali to mogu da razumem, ali koje su opravdanja, kojim teorijama oni pokušavaju da pobiju teoriju ljudi, šta oni kažu, samo zastupaju tu tezu kondenzacije mlaznih motora ili... Da. Ili ima nešto drugo? Pa nema ništa drugo, pazi, ima fuel dumping. Fuel dumping je to da vrlo retko se dešava, znači možeš priučnicima nađeš da avioni nekad, da bi se olakšali, oni ispuštaju gorivo atmosferu, da bi smanjili svoju masu. To je druga alternativa. Sve ostalo, mislim... Ne znam, ono, čak postoji priča, u prošlom podcastu smo mi pričali o tome da, ja sam čak našao neke insinuacije, da je moguće da se gorivo samo modifikuje,
i da se u gorivo stavljaju neke čestice o kojima pričamo, koje su posle pronađene u analizi tih teških metala, aluminijum, barijum, stroncijum. Kako ja da dokažem to? Vidi, ta cela priča o nebu, šta se dešava na nebu, dovoljno da pogledamo u nebo. Imamo čula svoja, čula su nam bogom dana. Problem je u današnjoj civilizaciji, generalni je problem, što je tebi zabranjeno da ti sam interpretiraš stvarnost. E, to sam ja, izvini, to sam ja napisao, zato sam stavio u naslov masovna kontrola, misleći na masovnu kontrolu uma. Nastavi, to se ne dešava od danas, to se dešava od kad smo rođeni. To se dešava u svakom smislu. Civilizacija je namerena i sad je došlo do kulminacije, možda nije kulminacija sada, ali sada je to poprimilo, veliki talas je napravljen, kontrole svetonazora, kontrole paradigma, kontrole pogleda na svet. Dakle, tebi je zabranjeno da sam doživljavaš stvari, da sam interpretiraš stvari. Nije to samo država, ne radi samo država, sad ću uperim prsti na crkve. Recimo, mistično iskustvo, misticizam je nešto od čega su religije de facto nastale. Mistična iskustva, mistika, koje su oni posle prihvatili kao mistike, i mistično iskustvo je dozvoljeno ekskluzivno u religijskoj instituciji, dakle u crkvi. A ti ako imaš nešto što je nalik tome, a van institucije, ti si lud. Primera radi. Ovde takođe ti ne možeš... Danas si lud ako veruješ u Boga, danas si lud ako ideš u crkvu. Današnje to globalno društvo ti kaže ti nisi normalna, ti si teoretičar zavere, pa ti znaš da bi Isus Hrist bio teoretičar zavere da je sad među nama. Da, Isus Hrist... I nadri lekar, tako bi ga zvali. To je dobro, dobro pitanje si postavio. Sad pitanje je, evo, recimo, ako pričamo o Isusu, da li je to, može se priča o istorijskom Isusu, o arhetipu Isusa, arhetip je praslika ili energetski obrazac, kako god... I mislim da na tom načinu, u tom smeru treba da se vodi priča kada se priča o tim. Ti si rekao nadri lekar, pa bi bio proglašen teoretičar zavere. Inače, to što su nekada ljudi zvali polimat, polimat od matika, od matematika, ili renesansni ljudi, su ljudi koji su vladali raznim veštinama i oblastima. Nikad ne možeš sve da znaš, ali je to potreba, svaki čovek zdrav koji se rodi, radoznao, njega sve interesuje. Češće pogleda šta dete nauči za godinu dana, za dve godine. Nauči, prohoda, progovori. To su nenormalne veštine, iz perspektive nekog ko to nije znao. A ti si onda osuđen od sistema da ti samo se baviš specijalnošću, ne znam, specijalista za upaljač. Za kremen. Eto, specijalista za to. Stručan. Što si stručniji u tome, to te sistem vozdiže. Ideš dalje, ideš dalje, ideš dalje. Zašto? Zato što je sistemu potreban čovek koji ima vrlo malu sliku o stvarnosti. Da li mogu da dobijem, molim vas, jedno? Kod mene, Jelena, prošlo emisiju ti kaže, pomislit će ljudi, čoveče, da vam nešto, ja ovde, da ne trujem nešto, da bacam neke chemtrailse. Nije chemtrailse, ovo je. Ali, slušaj, ajde, hoću da čujemo tebe, zaista, vezano za tu masovnu, ajde kažemo, za tu vrstu kontrole u kojoj smo mi ubačeni, u kojoj si ti bio, u kojoj sam ja bio od rođenja. Da. Znači, kako ona ide, kuda ona... kada počinje i kada nas pravi onakvim kakvi oni žele, kada nas formiraju, jer evo gledaj za primjer, jedan najobičniji primjer. Mi smo 99, kada je bilo pomračenje sunca kod nas? Avgust 99. godine. Mi smo ovdje zaključavali nas po kućama da ne oslepimo. 20 i koliko, 6 godina, 25 godina posle toga u Americi ista priča. Jeste. U Americi ista, uveli su vanredna stanja u nekoliko saveznih država zbog pomračenja sunca. Pa vidiš da kasne za nama. Vidiš da kasne, znači, Amerikanci kasne 25 godina za nama. Tako je, zato što je propaganda ovde dobro odrađena. Evo, ja ću... Ali ajde tu masovnu kontrolu. Evo, masovna kontrola, evo, super. Ti imaš klince, idu u školu, ovo ono, kako se to balansira, kako uspevaš sa njima da razgovaraš, ili ajde kažemo, kako si ti sažvakao tvoje odrastanje i kada si počeo da gledaš ti drugim očima da budeš skeptičan? To je duga priča. Skeptik sam postao prilično kasno. Evo sad iz ove perspektive. Zato što sam bio ušuškan u sistemu i dobro mi je išao u tom sistemu. Ja sam mogao da budem super u tome. Bio sam
onako pričao, uspešan đak, sve mi je išlo od ruke nekako, škole i sve ostalo, ali mislim, moja priroda je recimo takva da imam problem sa autoritarnošću. Znači, lične autoritete uopšte ne priznajem i to mi je nekako... Ali igru sam prihvatio, u osnovnoj i srednjoj školi sam prihvatio igru, ok, budeš super, onda imaš vremena, onda idem na sva takmičenja moguća, ono, fizika, matematika, hemija, zašto ono, ako ideš na školsko, imaš jedan dan, ne ideš u školu. Opštinsko ne ideš dva dana. Među opštinsko ne ideš tri dana, republičko, cele sedmice da nema u školi. Ja, bukvalno onda sam seo, a zapravo mi je toliko dobro išao da sam slušao na časovima ono što me interesovalo i kući sam vrlo, vrlo malo. Ja zapravo se podsjetim na put od kuće do škole. I zato je vrlo bitan bio put od kuće do škole, mm-hmm, bez mobilnog telefona. Recimo, ja sam morao da pređem nekih kilometar i po dva otprilike, kroz prirodu se ide do moje kuće od škole i u suprotnom smeru. I onda jednostavno ti sve promisliš o tome gledajući te krošnje, tome svemu što si učio, šta tebi to ostane. Mm-hmm. U tebi ostane prosto, nema ono telefoni i ostalo sve. I postojale su igrice, ja sam ljubitelj video igara i video igre imaju jednu, prema mom nahođenju i mišljenju, imaju vrlo bitnu ulogu u pravljenju analogije sa prirodom stvarnosti, ali današnja deca recimo nemaju taj, današnje deci je jako teško pomno da žive, da drže koncentraciju i da budu usmereni, fokusirani na nešto. Evo probaj recimo ti sad, a kamo li dete neko, da zažmuriš i da se skoncentrišeš samo da dišeš i da pratiš svoj udah i izdah. I vidjet ćeš da je to jako teško raditi posle 20 sekundi, pola minuta. Uletiti nešto. Misao, neka padne, informacija, čak i da odeš u neki zamračeni podrum bez ikakvih zvukova i tako dalje. Mi smo bili u povlašćenijoj situaciji u tom smislu. Nije bilo toliko bilborda, informacija, buke, zvuko, elektromagnetnog smoga, koji de facto postoji... Čekaj, kakav elektromagnetni smog? Pa ovo, jedna ova gošća koja je bila ovde, ja mislim kod tebe, kaže PG mreža, mm-hmm, pegava mreža. I ostalo, sve, mislim, imaš rutere. Oni su isto koji su značajni, vreli... Isto je značajno to za neke analogije, da pričamo o ruterima, recimo. Jer ti sad ovde, recimo, ti i ja sa svojim čulima, ne možemo da registrujemo uopšte da postoji mreža koja se zove pera, žika, laza, ili tako. Te bi trebao uređaj da bi ti registrovao da postoji taj neka Wi-Fi mreža. Ali ne postoji odašiljaj. Ti možeš, ono kaže, ugasite rutere noću, ti ugasiš, ali od komši imaš emisiju od s jedne, s druge strane, sa pete, nikako nisi zaštićen od toga ovde. A da ne pričam šta je instalirano ovde za vreme COVID-a, onda ako se sećaš kad je bilo od polovine marta pa do Đurđevdana, kad je bilo vanredno stanje, pa je bilo po tri dana, četiri zaključavanje, pa su ipak radili, neke radove su British Telecom i Kinezi, koliko se ja sećam, su ovde instalirali neke stubove po Beogradu i svuda po Srbiji. I naravno, u to vreme su bili isto pošteđeni od tog vanrednog stanja ljudi koji su došli sa Bliskog istoka, pa nisu imali lične karte i tako dalje. To je bilo pitanje, znaš, koliko je bilo njih zaraženih, ako se sjećaš. Da, ma dobro, bilo... znamo za te instalacije tih antena 5G i to, da. Pazi, to je isto veliki uticaj. Pazi, deca sada i pre, ja se bavim, imam u privatnoj režiji i obučavam gitaru, učim decu, uglavnom decu. I... Evo, kad se okrenemo 10 godina unazad, samo pre 10 godina, deca koje su recimo 5. i 6. razred osnovne škole i sadašnja deca, znači to je samo 10 godina, ne pričamo u odnosu na neke naše generacije, mm-hmm, ogromna je razlika. U koncentraciji, fokusu, 3 sekunde sad. Neki dokument je rekao pre 3-4 godine, 8 sekundi je pažnja, prosečna deteta, znači 8 sekundi može da se fokusira na nešto, pročita jedan redak, ili da 5 nota pročita i odsvira, sad je to duplo manje. I to primećuš ti iz prakse. Da, primećujem iz prakse. Ali dobro, ali kad je reč o fokusiranju na, mislim, samim tim, pa šta samim ti možeš, kako može da se fokusira da pogleda, hoće li današnji klinci gledati u nebo? Teško. Teško. Jer današnje sprave su napravljene tako da ti gledaš ovako na dole. A postoji u srpskom jeziku reč normalan, može se odnositi to da je to čovek koji je
ima neko dostojanstvo i stoji normalno u odnosu na zemlju s podignutom glavom, a ne kao noj da se okreće prema pesku i zabije glavu. A ova deca današnja, teško je, idi na ulicu pa vidi. Pa ne, znaš zbog čega, zato što ja gledam, eto kažem, odrastali smo, verovatno i veći deo publike, odrastali smo u vremenu gde nismo imali dostupnost informacijama, ali tako? Tehnološkom smislu. Bilo je jako teško, da. Tako je. To. I onda smo odjednom došli u tu neku eru gde su nam informacije postale negde dostupne, nekom pre, nekom kasnije, neko tek pre 4-5 godina uopšte i susreo se sa internetom kao mogućnošću da može da istraži nešto. I sada zbog toga tu je bezbroj pitanja, jer ja verujem da elita koliko god da želi da kontroliše ljude putem interneta samog, tako i gubi na tom polju, jer ljudi pronađu način da istraže neke druge ovaj, teme. E sad, po tebi, kako je, na koji način su nas pokušali da zadrže u kalupu kroz školstvo? Tebe, mene, našu neku generaciju. Kako ti misliš da su to pokušali da urade? Kako su nas lagali? Evo, ja preporučujem prvo ljudima emisiju da pogledaju koja će biti emitovana na kanalu Istočnik, na kanalu koji uređujem. Upali tamo sekunde za reklamu, samo 1, 2, 3, 4, ne. Da. Ne, nego ovo je fora, zato što idemo reklamira Istočnik i sad idemo da izaberemo koliko evra treba da se da. Za račun. Šalim se. Dobro, na Istočniku ide uskoro, kad ide epizoda? Pa ja mislim da ću sutra uveče ili prekosutra uveče, ja sam napravio neku malu pauzu, sa tim emisijama i snimanjima sa mojim dragim prijateljem profesorom Draganom Novkovićem. Da, veliki pozdrav za gospodina. Veliki Dragane, mislim da gleda, čuli smo se danas, gde se baš govori o tim nekim, baš sam htio da dam naslov jedan, stop autoritarnosti. Mm-hmm. Jer je sve promenjeno, evo baš smo u tome, ima 5-6 emisija sa njim i preporučujem toplo sve da pogledate. Čak i vas koji ne interesuju nauke, neke su vezane i za vaspitanje dece, neke su uopšte za prirodu, stvarnosti i tako dalje. Baš smo pričali o tome kako je pre 100 godina promenjeno, resetovano dosta toga. Baš zašto kažem 100 godina, zašto to otprilike, baš smo prije emisije pričali, nije 20. vek počeo 1901. nego nakon Prvog svetskog rata. Da. Isto kao što 21. vek je počeo otprilike nakon ove pandemije. Znaš šta si kao 2001. bliznakinje, da, ali čekaj, koji je ovaj događaj bio, ovo je reset takav, jedan pravljen diskontinuiteta kao što je bilo i tada. Šta je fora? Cela priroda stvarnosti se drugačije objašnjava nakon Prvog svetskog rata, pa posle drugog, davali smo tamo i neke primere, recimo jedan od primera koji se tiče nauke, da je u nauci, Dragan to naziva, a inače su iz srednjeg veka još poznati ljudi koji su se bavili potragom, raznim naučnim disciplinama, to se nije zvalo naukom tada, to zvali su se filozofima prirode. I postojale su dve suprotstavljene, kako kažem, frakcije, postojala jedna diskusija, recimo da nazovemo tadašnjoj naučnoj zajednici, između materijalizma i idealizma. Ali negde u toku Prvog svetskog rata se desilo to da je ta priča idealistička iščezla i ostali smo u materijalizmu. Tako, gde smo mi izrađeni? Eto, mi smo konsekvenca. Ono, sve naše školovanje je konsekvenca te paradigme, koja je posle Prvog svjetskog rata učvršćena i cela zapadna civilizacija, po znacima navoda, uči tu priču gde si ti rodiš se, nastao si, eto tako, kao proizvod nekih slučajnosti i ništa posle. Šta posle toga? Ništa. A taj čitav idealizam, koji ima svoju potporu daleko dublje u neku istoriju pisanu, mada kao što Dragan kaže, tu se vrlo slažemo, kaže ono što sam čitao od kraja 19. vijeka, to mogu da imam neko poverenje. Ono što je bilo pre 200 godina kao neki spis, jako mi je teško verovati to. A da ne pričamo dalje, 500 godina, 1000 godina o životu Isusa Hrista koji je živeo pre 2000 godina, taj istorijski Isus. Tako da je deci, moj savjet za decu je da budu, ja to volim da kažem, komandosi. Šta znači komandos? Komandos je u stvari neka moderna poštapalica za reč polimat ili renesansni čovjek. Sve moraš da znaš. Naravno, u školi ne dobiješ. Ne znaš kako da, ne znam, posadiš drvo, kako da uzgojiš neku biljku.
kako dobiš neki plod od nečega. To se ne uči u školi. Bilo je domaćinstvo neko nekada. Ja sam recimo bio tih generacija kada je bilo domaćinstvo. Mi smo zvali dosađinstvo to. Jer je tada nepopularno bilo. Ali si učio ipak tako neke stvari praktične koje treba da uradiš. Jer ko će to da uradiš? Šta će, podrazumeva se da ćeš u kući to da naučiš da uradiš. Ovde si, uz to bih pomenuo recimo jednu, jedan citat, evo citiram jednog gosta, dragog prijatelja, jednog mladog umetnika Ćetka Ćorluku, koji je, baš sam isekao, tu ima jedan klip i na mom kanalu, kaže, najveća prevara veka je specijalista koji ceđen sok čeka. Sjajno rečeno. Znači, čovjek je specijalista za nešto, za čep, za pivo, ali ne zna da iscedi pomoranču. Znači, on čeka da mu neko iscedi pomoranču. On čeka da mu neko promeni sijalicu. On je specijalista za nešto, ne zna ništa drugo da uradi. A šta čekamo mi? Evo, šta čekaju oni koji znaju da ono gore na nebu nije kondenzacija, nego nešto drugo? Šta čekaju? Da padne dole? Mi čekamo, to pada dole de facto. Pa da, ali na šta me interesuje? Ja gledam, znam kad sam bio klinac, pa prođe jedan avion, pa ostane trag, pa ide trag, ne, trag nestaje, ali tako, ovo stoji. Pa kako onda ne pada na Naravno pada. Mislim, očito je da pada, vidi ovako. Znači, prosječan kondenzacioni trakt. Znači, pričamo o kondenzaciji. Kondenzacija se dešava tako što iz mazma motora izlazi neki vreo ispuh, vazduh. Na nižoj temperaturi. Tamo je temperatura, znači, iznad, ne znam, 8000 metara, pa na gore su temperature od minus 40 pa do minus 55, minus 60. I u tom susretu, trenutnom, sa tim hladnim vazduhom, to ti je onaj princip kao kad odeš na more pa kupaš onaj sladoled na točenje, pa imaju vrelu čokoladu. Samo je kontra princip od toga, pa umoči sladoled, onaj točenje u vrelu čokoladu i ona se stvrdne momentalno. E tako, u kontra smislu, kad izađe ta para, ona se, naprave se kristalčići i oni prosečno neko je merio da to, taj kondenzacioni trakt traje 22 sekunde, ali otprilike je to nešto do minuta. Mislim, imao ekstremni slučaj, ja pričam prosek neki. Jer mi ovo što gledamo na nebu, to bi trebalo bude neki prosek. Oni si gledali X-Ox, ja sam vidio neke fotografije. Tako je. Kao ruski šah, je li tako? Ja sam kačio to, baš ono, i nebeski X-Ox sam zvao to. Da. Mislim, na mene. Ali čekaj, oni, Mare, izvini, oni, ako će neko da nastruje, to može da radi na masu načina. Zašto ovako perfidno? Pa perfidno je najbolje. Zato što perfidno, prvo, mali broj ljudi će se osvrnuti na to i perfidno se zadržava kontrola. Pa, u stvari, kako ja kažem, recimo da ti vladaš svetom, da li bi ti došao ispred ljudi, ispred, ne znam, 7-8 milijardi ljudi ili ne znam koliko ih ima, i tu cifru ne verujem, i da kažeš, evo, ja sam vladar svega i ajde sad. Da bi dao svima po milion evra. A, pa možda. Da sam vladar. Ali vidi, i onda kažeš, pa sad ću malo da prskam, sad ću, pa naravno da nećeš, naravno da najopasniji je čovek koji, kao što je najopasniji za sistem čovek koji živi i ide ispod radara, tako je najopasniji za čoveka onaj sistem koji mu radi stvari ispod radara. Ovo je sve rađeno ispod radara. Ovo stvari, bolje rečeno, izvan kutije. Znači, kad imamo kutiju, recimo da čovek koji se obrazuje u savremenom sistemu obrazovanja, on se obrazuje u okvir ove kutije. Za bilo šta. I što je on revnosnije učio tu materiju u okviru koje stiče neku diplomu i zvanje, on je čvršće ivice kutije napravi. I on dobače njegov van kutije nemogući. Znači, da li shvataš da kad pričaš sa tim ljudima nekim, da on ne može da pomisli da je u naučno-fantastičnom filmu moguće tako nešto. O čemu ti kažeš mu, zamisli da postoji naučno-fantastični film gde se prska nešto. On ne može ni dotle dobaci. I ja ne krivim takve ljude, jer jasan mi je prosto. Ali čekaj, stani sad, izvini. Zašto nije napravljen film, brate, u tom fazonu? Znači, napravljeni su filmovi o svim mogućim fazonima. Virusi ovi ubijaju, majmuni ujedaju, pa svi umiru, pa se bombarduje selo. Ali nikada nije napravljeno da se uopšte koristi takva neka stvar. Evo, ajde da izuzmemo hemikalije, ajde da izuzmemo trovanje zemlje, šta, atmosferi, sve. Ajde da uzmemo u obzir
zvanično nešto što je potvrđeno, nešto što ne može ni jedna organizacija finansirana od Soroša, američke, norveške ambasade, nemačke da pobije. A to je kontrola vremenskih uslova. Pa to je napravljeno. Znači, napravljeno zato što ti i na to kažu, e, to je teorija zavere, a ti imaš da angažuješ i u arapskim zemljama se proizvodi kiša odavno. Da, tako je, tako. A ovo sada već idemo i dublje, idemo do tih čestica soli koje reflektuju sunčeve. Najavljeno je u Simpsonovima. Evo, ja se sjećam, ja kao klinec sam gledao te Simpsonove, tu epizodu gde imaš chemtrails. I baš prikazan je kao chemtrails. Kao i mnoge stvari u Simpsonovima. Ne znam sad, za mnogi naučno-fantastični filmove, tu si pravo, mnogi naučno-fantastični filmovi najavljuju. Sve nam prikazuju. Zapravo, prediktivno programiranje, da. Prikaže ti sve šta će doći, ne svi do duše, ne svi, recimo, evo zanimljiva stvar, da nijedan naučno-fantastični film nije predvideo SMS koji je, mislim, SMS ili stvar koja komuniciramo putem Vibera ili SMS-a, ali taj servis, short message service, nije najavljen, da ja znam, u nekim filmovima. Mada, jedan od omiljenih citata, ja sam skoro to kačio negde na mrežu, kao quote of the century, je od jednog meni vrlo bliskog i poznatog autora romana naučne fantastike, koji se zove Philip K. Dick, i koji je rekao svojevremeno da je basic tool for manipulation, znači osnovni alat za manipulaciju realnošću je manipulacija reči. Onaj koji određuje značenje reči, on upravlja ljudima koji su prinuđeni da te reči koriste. Uh-huh. A to vidimo, vidiš svuda. Vidiš svuda. Evo, ako ti kažu da je chemtrail, značenje te reči je jednako teorija zavere. Uh-huh. To je to. Ili kad ja kažem ima mainstream medije su zlo, ljudima ostane mainstream kao nešto loše. Tako je. Oni naravno imaju veći prostor, ali baš mi sad pada na pamet, šta su sve u zadnje vrijeme koristili od tih reči za manipulaciju? Sojevi, da. Da. Nove. Busteri, sojevi, to se sve primilo Marburg, narodu. Warburg, da, to sve primilo Spars, među ljudima. Tako dalje. Pa je, primilo se vrlo. Primilo se zato što, kako ti kažem, tebi, zašto sam malo prepomenuo i tu želim držim akcenat na akademskoj zajednici, jer ti određuju šta je moguće, a šta je nemoguće. Možemo dovoljno do bilo koje teme hoćeš. Evo kaže Solek, Sarsen, kažu u Norveškoj ne prskaju. A ako čovjek iz Norveške može potvrdi, super, ja imam prijatelj iz Norveške i hvala ti na ovom pitanju, izjavi, šta god bilo, zato što ću ja se kontaktiram baš ljude, super da je čovjek objavio to, zato što nisam, recimo, komunicirao, imam prijatelja u Norveškoj i baš ja pitam da li prskaju. Pošto je bila priča isto u Rusiji ne prskaju, pa sam ja onda preko nekih kontakata sam znao da prskaju. I da sam na kraju došao do toga, vidiš da Norvešku nisam, jer je Norveška krajnji sever. Znaš, u ovoj igrici sada geopolitičkoj je zgodno biti Norveška. Zašto? Zato što se snage i moć artikulišu oko nafte. Ali iz druge strane, ko će da preleti preko Norveške na sever? Ne, ko će preleti, nisu na sred puta. Da se ode. Naravno da ne sme da se ode. Stigli smo. Nema veze, stićemo i doćemo i do toga, ali ajde da se držimo ove varijante, jer zaista kad sam ja stavio u naslov, vrlo biram kada ću i kako ću napišem naslov, nije ovo Balkan Info, pa da bude Pera Kojot rekao da ne znam šta, da, sledi slom celog sveta, gotovo je kraj. Malo je oni koji će se izvući. Nas koji otvoreno razmišljamo, zdravo skeptično, ajde tako da kažem, jer postoji bolestno skeptično, postoji bolest. Pazi, skeptik je uvek zgodno biti. Da, zato ali... Što, kako ti kažem, evo, a moramo, ja razumem... Evo, taka granica između skepticizma i paranoje. Jeste, ali moram ti reći da je skeptik uvek zdravo biti. Zato što onda aktivno učestvuješ u igri. Ne zameram i potpuno, znaš kako, ja nekako prihvatam i ljude koji nisu skeptici, oni su odebrali i igraju takvu igru. Sad, vidi, ti kad dođeš ovde na ovu zemlju, ti si... Ja se sećam kad su moji došli iz krajine u ovu zemlju. nisam mislio na to. Mislio sam, evo, kad se rodi, kad si došao ovde, ti si došao i dobio si sistem, ceo set informacija jedan, od porodice, od okoline,
od mesta gde si rođen, od dominantne konfesije tu gde se nalaziš, od vrtića, škole, socijalnih zajednica, svih. I ti sad imaš to opterećenje zapravo. Zapravo, evo, moje mišljenje, moj uvid neki lični je taj da, a postoji teorija, ta jedna filtraciona teorija, filter teorija, da je zapravo tvoj mozak filter koji ti onemogućuje da vidiš kompletnu stvarnost. Jer si ti napunjen programima, svako od nas, svojim nekim specifičnim programima i ti ne vidiš realnost kako treba. Svi mi drugačije vidimo stvari. Znači, možemo pričamo o tome da recimo stavimo ovde ovako i evo ovde broj 6, vidiš ovaj broj 6, a ti zapravo vidiš 9. A ja vidim 6. Ne, ti vidiš 9 iz tvoje perspektive. A, to misliš, dobro, da. A ja vidim 6. Neko može vidi možda neki drugi broj, ali ono što je ključno u ovoj priči je da teško da neko može da vidi, ja vidim 6, ti vidiš 9, a neko vidi broj 7 tu. To je teško. Što znači da je mnogo bitnije znati šta nije istina nego šta je istina. Jer evo, prema mom nekom iskustvu do sadašnjem, istina faktografska ne postoji kao takva. Postoje perspektive. Ti vidiš 6, ja vidim 9. Ali može da se vidi faktografski šta nije istina. Obično sistem, evo recimo možeš se vratiš da prospeš ovo na temu o nebu, on ti prikazuje broj 7 gore. Ja mogu kažem, ne znam šta je to, ali to nije to što vi pričate. Da, tu postoji mainstream teza je, to je kondenzacija, a tebe žele da spale ili žele da spale ljude koji misle da je nešto drugačije, a ne postoji, zašto ne pokušaju na neki drugačiji način da uvere ljude da to nije tako, nego kroz nasilje, vređanje, pa zato što, diskriminaciju. Zato što administracija je takva, evo daći primjer Hrvatske, recimo, ima jedna, ja preporučujem često knjige neke koje su mi omiljene, jedna od tih je knjiga, par knjiga Krešimira Mišaka, Dečki odjebite u skokovima iz 2013. je jedna, gde je baš dosta pisano o globalnom zagrevanju, čak i pominje tu i Nikolu Aleksića. Eto. Nikola Aleksić je ispred svog vremena. Jeste. Bio, znači, to ti je, zato treba vrlo biti pažljiv kada pričaš o bilo čemu, jer ako izletiš previše ispred vremena, neće ni oni koji te razumeju razumeti. To je zeznoto kod ljudi. Znaš. Ali šta je bila fora tada? Svi se sećaju Jadranke Kosor. Mislim, ona je bila predsednica vlade tamo. I u to vreme, pošto je u Hrvatskoj to počelo intenzivnije nego kod nas, evo, zahvaljujući jednom od, kako kažem, u mainstreamu, evo, moram to i da kažem, da je jedan od perjanica istraživačkog, možda jedini istraživački novinar sa mainstream televizija, Krešimir Mišek u regionu. I ne znam kako opstaje sa tim na rubu znanosti, ali se bavio tom temom na način da su, evo, recimo, dokumentacija oko toga, da su slali ljudi gomilu pisama, čak su imale u saboru predstavnici, pričamo pre više od 10 godina, koji su donosili rezultate i postavljali pitanja, rezultate nekakvih analiza i tako dalje. I sad, evo, pogledaj šta je jedna osoba koja je na mestu predsednika vlade, jedne male države, koja je jedna od 6 banana država koje su nastale nakon raspada Jugoslavije, koja možda je bila neki faktor svojevremeno. Ona je rekla ovako, šta bi ona uradila? Šta bi ti uradio na njenom mestu? Ona je uradila to da je zvala nekog iz svog kabineta, koja je stručnjak za to, ona je pročitao udžbeniku šta je. Kaže, to nije to, a onda su oni navalili sa drugim mailovima, gomilom mailova, pritisaka u saboru, i onda je rekla, ok, može, daćemo vam odgovor, ali morate da pratite to, da snimate, pa onda da nakon 3 dana pokupite uzorke, da odnesete na analizu. Pazi, to je zvaničan odgovor predsednice vlade jedne države, jedne suverene države. Suverene po znacima navoda, kao što su sve suverene, da, jel? Srbija je suverena, ajde. Jeste, ma naravno. E. I šta, znači, ti da bi dobio odgovor, ti moraš da pratiš to 3 dana, pa skupiš kišnicu, pa odneseš analizu i kažeš, evo, ima povećano ovaj element, i onda kažeš, evo, dali smo, i onda čekate odgovor od nas. Pa čekaj, vidi ko je to ludilo. Mislim, svakom, evo, ko je čuo ovo, je jasno da je to ludo. Da završim priču, ajde, o toj prvoj temi. Evo ovako, znači, možete da odete na sajt geoengineeringwatch.com, imate taj film. U tom filmu su prikazani
patenti koje sam ja otišao kao, aha, US patent, taj, taj. Komore za rasprskivanje toga, koje se koriste za to. A šta proizvode? Ajde pa šta rade? Šta mogu da proizvode? Sušu, kišu? Sušu, kišu, ima, pretpostavke su razne. Pa ti ne možeš, tebi trebati tolika sredstva da bi ti dokazao to. I da ne, na... ali to je javno dostupno sada, znači sada znamo da oni se mogu, to zaista dešava, to, gdje inženjering je jest. Opšte prisutan mogu i to je to. Mogu sušu kišu, evo recimo ti imaš u Dubaju cloud seeding, imaš i ovde firme, recimo evo neko je napisao tamo, video sam u ovaj, jedan super komentar, kao ja mislio Željko Mitrović kad si postavio na moju sliku, znaš. Ja da, jesi, da, ne, sam da kaže, zaboravio sam da te najavim kao Željko Mitrović. Žeks je ono, roller coaster i tako dalje, ono, kako beše, Domestos i Fanta. Inače, Žeks koji je meni vrlo drag basista, jedan sjajan basista koji, ja ga znam iz spota, Rocky, on je svirao Rocker smo ravno. Sa Borisom, to mu je najznačajniji deo muzičke karijere, okay. Ima na jednom spotu svira metlu, mislim bas, ali u spotu svira metlu, zove se Mika iz Trstenika, taj spot pogledajte, obavezno na Žeks, ovaj, nisam Žeks, nažalost, zapravo što na sreću, na vašu žalost. Pa imam ja i ove koji se uključe kad krene live i kaže nema zvuka, a njemu smanje telefon. Da. Znaš, imaš, pazi, svako ja, imaš publike razne. Znaš, je li ono... navikle ljudi na mene ćelavog, pa kad vide nekog s kosom, onda kažu, šta je ovo? Ne kažu, kažu Žeksa, treba kažu Maradona. Znaš, na primjer. Ali ajde, nas je, zato što zaista u eri u kojoj, ajde da kažemo, zadnjih 30-40 godina su nam razni svetski globalni lideri predstavljali da ćemo prvo umreti od globalnog zahlađenja, pa zagrevanja. Tako je, moji roditelji su u školi učili da će biti ono gotovo ledeno doba. Ledeno doba. A onda je bilo globalno zagrevanje. Da. U tom filmu i u mnogim drugim dokumentima možete, pazi, u filmu The Dimming možete videti učešće i možete da pronađete po imenu i prezimenu i vidjet ćete verodostojnost tih ličnosti. Jedan general američki koji je učestvovao u ratu u Vijetnamu i koji priča o tome da se ta tehnologija tada koristila vrlo uspešno na lokalu i da, on kaže, ako vlada posjeduje takvu tehnologiju, pa vi mislite da na zahtev neće koristi? Evo čovjek, ja pokušam da citiram šta je rekao u tom filmu. Jedna druga osoba se zove Catherine Austin Fields. Ona je bila sekretarica u George'a Busha starijeg. Znači 80. godina. Onaj George H.W. Bush. Kraj 80. početak 90. Da, on čovek priča, ona žena priča o tome da se to jednostavno radilo. Inače ona je bila whistleblower isto svojevremeno i kritikovala je javnu potrošnju i tako dalje. Tako da verujem u verodostojnost njenih izjava, u tom filmu također možete pogledati, vidite, evo, kad je doneto ovo pivo sada ovde, snimak sam ti pokazao. Koje je isparilo? Pa nije isparilo, ali snimak sam ti pokazao, pustio sam ti, nisi htio tamo pustiš emisiju. Gde sam ja sad teo, raz... brate, sad, evo, sad ću da pustim. Ne, sad moram da pustim. Morate da zapratite Istočnik da vidite taj snimak. Pa ne, sad, nisi hteo, sad ispada nije, kao ja nisam hteo. Hteo si, ali kao nema vremena. Ne, sad ću ovde da se pusti. Evo, sad ću ovde da se pusti. Daj da pošalji meni na Telegram. A nemoj na Telegram, brate, ja koristim... Ti nemaš Telegram, on ne koristi Telegram. On koristi globalistički. Beograđani ne koriste Telegram, oni su previše fancy. Evo, čekaj. Znaš, ko koristi Telegram, on se švalera. To je beograđanska... Uglavnom, evo... Ne, pošalji mi, molim te, Telegram, hoću pustiti ljudima. A nemam Telegram, čoče, evo na Viber. Pošalji mi na Viber. Može Viber, evo Viber. Pošalji mi na Viber i onda ću ja da ovdje tamo ti pričaj, a ja ovdje tamo da pušim, da ne bude. Ali mora, nije tela. Kako ti gledaš, čekaj, Balkan Info. Stani, pa ja gledam Balkanska oštrica. Dobro, Mare može. Može. Ja brata mog Mareta poštujem, ali ovo drugu priču... To je zato što se zalaže za anarhizam. Tako je. Kaže, anarhija all over baš čaš. Ali ovo druga priča, to mi je malo smiješno. Nego, ajde sad, pošalji mi da ja to odnesem za komp. I da pustimo. Evo sad to šaljem. Ti si snimio to. To sam ja snimio pre neki dan, evo ovde, bukvalno ispred ovog prostora. I onda se vidi jedan zanimljiv detalj. Ispred bunkera na Banjici. Tako je. Tako je. Evo, poslato ti je. Ja mislim da je stiglo to. Evo, piše, do not open. Warning. Warning. Disinformation. Šalim se, ne piše. To na Telegramu piše. Gde si stao, recimo, i ja odo tamo da opremci. Samo pič, evo. Ja ću ja nastavim, a kad ti ubaciš to, ja ću onda ću jedan, kako kažem, foršpil
za to da... Kaže, nije hteo da pusti. Nije hteo, to ti je... Pa znaš ti šta će publika da pomisli? A znaš, nije hteo, nego imamo u režiji jednu mladu damu koja je... Bilo bi malo nezgodno. Pa bilo bi nezgodno i tebi da pustiš, bre, ne mladu dami. Tačno, pa jes. Ček, ajde, pričaj ti, nastavi, gdje stao? Ček, faktor. Ček, faktor. Dok smo stigli smo, da, rat u Vijetnamu, Catherine Austin Wills, da, možete nađite nju. Imate tu u tom filmu takođe priču o tome kako, mislim da je u tom filmu, ali svako možete naći na internetu, 93. postoji u Senatu predlog jedan američkoj vladi da se spreči globalno zagrevanje, jer tada otprilike u operativu ulazi Al Gore. Al Gore, da. Čuveni, koji je bio kandidat za predsednika, bio je potpredsednik u jednom mandatu, koliko se ja sećam, ili tako? Da. Ovaj, Al Gore, koji je u stvari glasnogovornik globalnog zagrevanja, i rekli su da im treba 5 godina da naprave sistem, da naprave, kako kažem, dovoljan broj aviona i korespondenciju, da se radi ovo što mi vidimo, a što dosta ljudi ne vidi da se radi gore, u cilju sprečavanja globalnog zagrevanja. Time da bi se manja propusnost bila kroz te slojeve kad oni naprskaju, da se propušta manje sunca, jer sunce je jako opasno. Šta se desilo? Desilo se to da je od stvarno 98. i 99. su prvi dokumentovani snimci iz Sjedinjenih Država i Kanade sa ovim tragovima koje mi danas viđamo. Kasnije sve zemlje članice NATO-a, potpisnice Partnerstva za mir, od 2006. po rečima Velibora Vukašinovića, Srbija je prizemljila kontrola leta prvi avion koji je radio neke takve stvari, i sve do danas postoji ovaj postoji evo u svim državama sveta, možda ne u Severnoj Koreji, koja, kako kaže jedan moj drugar, možda i ne postoji ta Severna Koreja. Inače, cela ova priča oko chemtrailsa je zgodna da se poveže i sa pričom o globalnom zagrevanju. Zašto globalno zagrevanje? Ko će izdvoji jedno sat vremena istraživanja, ozbiljnog istraživanja, ne na Wikipediji, nego ozbiljnog istraživanja, će utvrditi da je to jedna notorna laž i obmana i glupost. Vi sad kupujete u Srbiji bombone koje su bukvalno ono, imate na bombonama i na čipsevima, imate koliki je karbonski otisak toga, znači koliko je CO2 potrošeno, da ne pričamo o avionskim kartama gde pišete isto koliko CO2 trošite i tako dalje. Vi... Sad neće biti u Americi, kaže, nećeš znati kada jedeš bube. Eto ti, kukce. Kukce, da. Kukce, da. Poenta u celoj priči da CO2 nije neprijatelj, već neophodna tvar za naše postojanje. Bez CO2 nema fotosinteze, CO2 je godinama na istorijskom minimumu. Dalje, CO2 je jedan od najmanje učešće ima... Hoćeš na mail da pošaljem? Ne, šaljem ja trenutno na mail, ne može, prevelika je memorija. Snimaš sa ovim telefonom, moram da ga smanjim. Buđen telefon, da. Pa da, imaš... Chinese. Da, ali ćeš da objasniš lepo šta... Da, objasnit ću, to moram da objasnim i da kažem ko tu radi, šta je... Ko tu radi, ko stoji za toga, je li Mišković? Ne, nije, to su tanki likovi, tanki priče. Sad ću da pošaljem. Znači, samo završimo, ovo je bitno vrlo za gledalce, da učešće CO2 u, kao staklenički plin, u efektu tog stvaranja staklene bašte je 0,04%, što je stvarno smešna masa, a smešan deo toga je uzrokovano ljudskim delovanjem. Ono kad ti kažu, čovek je kriv, ljudsko delovanje je krivo, znaš, ti si kriv za nešto, ja sam kriv za nešto, ja sam sekao šume Amazonu, ja sam izazvao ratove i tako dalje. Tako da je to smešno, jer je 95 zarez nešto posto učešće u smislu stakleničkog plina je vodena para. Dalje, CO2, kad najveći deo CO2 koji se emituje u atmosferu je od isparavanja mora i okeana.
Znači, kad se greju more i okeani, CO2 se emituje, ali kad se hlade, onda se apsorbuje na dole. A cela priča oko klimatskih promjena, odnosno globalnog zagrevanja i sada, pošto sad se kriju malo iza tog maskiranog naziva klimatske promjene, je CO2, ugljen dioksid. Ugljen dioksid je toliko nizak sad da ako se još smanji, onda će fotosinteza biti gotovo nemoguća. A bez fotosinteze, znate, nema života, prema onome što smo učili. Druga stvar koja se tiče toga je da, evo, da pokušam da vas navedem da zaključite nameru, jer teorija zavere je jedno, a teorija namere je drugo. Ja se bavim na mom kanalu, a i ovde gde god pričam javno o tome, teorijom namere, da je nešto urađeno sa namerom. Sa namerom je urađeno to u ovom slučaju da se razvija sa jedne strane elektronski novac, a sa druge strane ova priča o karbonskom otisku, da Švedska koja je prva uvela, ne znam da li znaš Mario, ti gledaoci, prva je... Ja sam trenutno fokusiran da ovaj predugački snimak skratiš, da. Ovaj, da ga skratim, 725. Da li stavljaju neke programe, izvoli priča s publikom, možda otvoriš, brate, i chat, možda ti ljudi nešto pitaju. Aha, dobro, dobro, ali ja, okej, okej. A mogu si mi fotografiju poslati ovoga, ali nema veze. Sad ću da smanjim ja to još više, ali mislim, mnogo ti telefon snima, mnogo memorije ti znači. Kinezi. Kineska da. Posta, evo, okej, okay, evo. Telegram ovde, pa ja ga instaliraju. Da, evo gledam ovde neke komentare, da. Znači, elektronski novac s jedne strane, pobogu, terorizam. Pazi, terorizam, ta priča o terorizmu je apsolutna laž. Znači, kažu, terorizam je u stvari, ne znam, neki ljudi u B hollywoodskoj produkciji idu sa koferima novca i zato ćemo sloniti keš zbog terorista. De, pa ne, realni teroristi koji se bave finansijskim transakcijama su oni koji brišu nule na računima. Znači, uzmu, obrišu 5 nula na računu i ti odjednom imaš 100.000 dolara. Znači, druga stvar koja se tiče toga je, rekoh, Švedska je prva uvela papirni novac, ali za divno čudo je prva i krenula izbacuje papirni novac, jer sad, koliko sam pročitao, krenula da vraća papirni novac. Göteborg i Stockholm, izvini, ne možeš da ideš u javni toalet ako nemaš karticu. Da, ali sad su krenuli, čujem da su krenuli da vraćaju papirni novac. Pa to su možda neke druge frakcije krenule da vraćaju papirni novac, da. Ali za javni toalet ne može, znači, ušorao si se, da izvinete, na ulici, što nije teško. Ja to popularizujem jer je ovde u Beogradu dozvoljeno da to rade psi, a ljudima je to zabranjeno jer to je, jel tako, neprimer. Pišajte i kenjajte po ulicama. Nemoj da te čuju ovi ekološki aktivisti, čovječ. Šta me briga, bre. Čekaj, sad sam uspio, prebacio sam... Dakle, cela poenta priče je da A1, recimo, mobilni operator, MTS, Jetel nude pametni priključak, pametni šteker, pametna pegla, pametno sve. Pametni grad na kraju, svima poznati, u stvari šta je to? To je, naravno, niko te neće dati nešto što nije primamljivo. Ali uvek iza toga se krije jedna namera koja nije dobra prema čoveku, jer čitav sistem nije spravljen po meri čoveka, po meri pravog čoveka, pravljen je po meri sistema. Ljudi koji su uspeli u sistemu generalno su ljudi koji rade za sistem i sistem radi za njih, održavači sistema, održavači ekvilibrijuma u sistemu. Jedini način da čovek ostane slobodan je ovde da bude komandos, odnosno da bude potaknut arhetipom ili energetskim obrascem koji se zove renesansni čovek ili podan. Aha, dobro. Evo ga video, skratio sam ga na 7 sekundi. E pa dobro. Šta on objašnjava? Čekaj, pustim još jedno. Pusti još jedno, molim te, samo da vidite, evo, vidite ovaj prekid u tragu. Nadam se da se vidi tu na snimku. Vidi se, da. To je snimljeno ovde, ispred ove lokacije. Prekid u tragu je u stvari, evo, možemo napravimo neki mim za društvene mreže sa točicom za pivo. To je u stvari, pazon, napraviš iznad komentar, kažeš kad dođeš u pivnicu, a konobar ti kaže moram da promenim bure. Sad, objasni šta sad, šta pokazuje taj video. Pa to kažem, po konobar kaže moram da promenim bure.
a to znači da je možda neko tamo promenio neku bure u avionu, zapravo govori o tome da avion koji ide tako, znači, diskvalifikuje tezu da je u pitanju kondenzacioni trak. Zato što na tih 100, 200, 300 metara, koliko je prekid u tragu, nemoguće je da je to u tih 300 metara drastično drugačiji atmosferski uslovi, da se tu ne ostavlja kondenzacija, jer pre toga videli ste tu takozvanu kondenzaciju, koja naravno nije kondenzacija, i nakon tih 100, 200, 300 metara brisanog prostora vidite opet kondenzaciju. Znači, verovatno je, ja imam tezu jednu ovako šaljivu, da su tim avionima zaposleni taksisti divljaci iz 90. godina koji su ovde operirali ulicama Velegrada, Beograda pre svega, i koji su ono, kad dođeš na semafor, a on napumpa, znaš ono, staneš na semafor, a skala skače. Turbo, turbo. Znači, niko me nije više iz emisije udaljio od mog Marka. Hteo je da preuzme, hteo je da preuzme mikrofon i uspeo je, eto, za tih 7 sekundi snimaka. Da, to je interesantno, što je na snimku trag, pauza, trag, pauza, trag. Znači, ja sam namerno hteo, eto, da se emituje taj snimak zato što je autentičan. Ja sam ga snimio, video si to sa mog telefona pre neki dan. Bunkera, tako je. Ovaj, i vidi se jasno pauze. Može se naći na internetu, pošto je to kao ja vidio na internetu, neko montirao, lažirao. Gore, ugrejalo gore na sekundu. Promenjena atmosfera, čoveče. Zamisli ti uslovi na 300 metara, promene se, odjednom nema traga. Da. Odjednom ovde je minus 60, a ovde je minus 10. Da. Nema kondenzacije na 300 metara i onda odjednom opet minus 50. Čista glupost. Mm-hmm. Ja se šalim, to je bukvalno, evo, tu može se napravi mime, evo, predlažem, pošto ja nisam stigao tu vremen pre emisije, za društvene mreže, kad dođeš u pivnicu i konobar kaže, moram da promenim bure. Da. Kao što on je promenio bure, verovatno tamo. A tamo, znaš ko radi po jednoj teoriji, ovaj, ludoj, rade taksisti, divljaci iz 90. godina. Voze te avione, pritiskaju turbo. Znaš, oni koji ono na semaforu, kad ga turira. Znači, kad god je ovo, zapitajte se, setite se taksista koji su se ovde čekali na štajgi, na stanici, i kaže, idemo do Mirjeva, on kaže, 30 maraka. E, sad, izvini, prošli put kad smo pričali, ne znam da su se dotakli te teme, ali svakako od tada do danas se napredovalo u smislu daljeg širenja, kažete, klimatskih promjena, da je šef za klimatske promjene u Jedinim nacijama rekao da za 2 godine, ukoliko se ne popravimo, propašće planeta. S druge strane, Daily Mail je juče izbacio naslov da ljudi koji nose farmerke zagađuju, doprinose, ali tako, globalnom zagrevanju, ali tako, imamo razne stvari. Greta Thunberg izgleda trudna. Opa. Neko kaže, dobila malo na kilažici, ovo, ono, počela već malo razvija se, da je trudna, ali to nije bitno, jer nema šanse da bude trudna, bože, deca zagađaju, je li tako, kako oni kažu. E sad, dokle će se ići u toj priči, ali može ta priča da zavlada kod nas, jer mi vidimo da živimo u eri gde država propagira, jel tako, digitalizaciju s jedne strane, s druge strane automatizaciju, pričaju nam da će ovde roboti do 2027. da hodaju da rade. Ja se plašim da hoće, jer mi smo ovde uveli SMS parking, što u Holandiji se nikada nije desilo, znaš, preskačemo lestvice. S jedne strane, s druge strane, da li će uspjeti da nas provedu tu zelenu agendu, ili su je već sproveli, ili ćemo uspjeti kroz tu borbu protiv Rio Tinta da osvestimo ljude. Kako gledaš na celokupnu situaciju vezano za zelenu agendu u Srbiji i klimatske promjene? Da, Srbija je test poligon, nažalost. Znaš i za onaj data centar, to si pričao dosta o svojim emisijama. Pa da, kod mene u Kragujevcu, da. Znači, ono što je bila nekad Afrika, mislim da je u velikoj meri Srbija sada, u smislu eksperimenta in vivo za mnoge stvari. Priča o litijumu, naravno, ovaj, postoje druge baterije koje, da se koristi drugi element iz iste grupe elemenata tih alkalnih. Litijum, pa ispod u onoj Mendelejevoj skali je natrium. Čak ima jedna priča dobra, evo, možete naći na internetu o tome zašto litijum. Zato što litijum izbija natrium.
deo našeg organizma nije litijum, a natrijum u nekoj meri malo jeste, ali ista je valenca i litijum zauzima mjesta koja zauzima natrijum, i premda su već spremne neke natrijumske baterije za nova neka vozila ekološka, mi evo sad kopamo ovde, ovde priča o tome da se iskopava. Ja bih pre uzeo baš, to se zaboravio ti kažem, da se kopa na kopalniku, recimo ima puno zeolita i da država deli građanima zeolit, koji je recimo jedno provereno sredstvo. A šta će zeolit, posle će svi biti zdraviji? Pa to ti kažem. Kome je to potrebno? Pa to je potrebno. Prijatelju, znam. To je potrebno predsjedniku našem, to je potrebno našoj vladi koji vole, oni vole nas. Pa kako, ubožavaju nas. Znaš šta je fora? Evo, ja moram se obratim ovde gledalcima. Mm-hmm. Znači, to kad kažemo mi, kao evo, šta je nama? Koji smo to mi? Koji smo to, jesmo, čekaj, ja, jesam isti ja i neki koji sedi u skupštini. Nismo to mi. Možemo mi da govorimo istim jezikom. Šta nas čini zajednicom? Zajednica postoji, evo, ja moram to da ti kažem, mm-hmm, da ako pričamo o demokratiji, zloglasnoj demokratiji, toliko puta iznevereno je. Dobro, pukle. Nomin, ali vidi, demokratija je zamišljena od strane Platona u njegovom monumentalnom delu. Dobro, ta osnova država, je druga priča, da. Osnova je namenjena za grčki polis, koji broji 4 do 5.000 ljudi. Ja imam, postoji tačno jedan pitagorejski broj koji je delim, na primjer, sa 9, i to je broj ljudi koji se nalazi u toj zajednici u kojoj funkcioniše demokratija. Što znači da demokratija ne funkcioniše za 7 miliona ljudi, niti naj Bože za milijardu i nešto ljudi u Kini i Indiji. Jean-Jacques Rousseau je pre par stotina godina sličnu izjavu imao povodom toga da samo za male zajednice, i to je rekao ovako, otprilike, parafrazirat ću, u zajednicama gde svi ljudi se znaju međusobno, gde svi ljudi mogu da komuniciraju jedan sa drugim, znači ne postoji posrednik, da demokratija tu može funkcionisati. Demokratija ne može funkcionisati u društvima gde imaš, on je rekao, za veće društvo je potrebna monarhija, za još veće društvo oligarhija. I ja mislim da je on bio pravo što se tiče toga. Ovde, u zemlji u kojoj živimo, mislim da, evo video si da jedan mega grad ostao, to je Beograd, da su se mnogi manji gradovi... Sad bih rekao mega... Nebitno. Mega Maxi. Mega Maxi. Mega P. Tempo, da. Mega G, ovaj, da. H2O, BG, ne znam, Etihad, sve ostalo što je, da ne ulazim, pošto milion instanci tu ima. I u suštini, ostali gradovi su napravljeni, kako kažem, manje više, sem možda, ajde, kažem, Niš, Kragujevac, ali su devastirani. Devastirani su posljednjih 20 godina i možda malo više. Na selima jeste budućnost i jedina pretnja za sela je zapravo ovo što gledamo na nebu. Dobro, a šta je ono što gledamo u vodi, šta je ono što gledamo u zemlji? Ti i ja smo pričali preko telefona, nešto neobavezno smo razgovarali, pa smo nešto spomenuli temu hemije, kućne hemije. Kućna hemija, same, da. Sama hemija kao kućna hemija je dokazano štetna. Evo, mi smo u kući našoj na inicijativu moje žene izbacili hemiju iz ove, iz upotrebe, ajde kažemo, stikovi, da. Gelovi i slično. Jedino što kupimo jeste ili 100% prirodno, ili soda, ili kozije. Znači, jer zaista ja sam imao problem alergijske reakcije od hemije. Mm-hmm. Parabeni. Ludila koje se nalaze u tome što unosimo putem kože, to je nenormalno. S druge strane, da ne pričamo o tim sitnim česticama, ili kako oni to zovu, hemikalijama koje se pakuje hrana, ne samo hrana od čega se izrađuje, nego u šta se pakuje, u koje kese, koliko tu ima olova, koliko da, ti tu ima ne možeš da ispitaš ništa, pazi, ti kad bi uzeo da ispituješ sve to podrobno, ono devičanski pristup, ono, pošto volim astrologiju, ali devičanski pristup je ta preciznost, nema veze sa tim znakom, ali to je taj pristup, znači da ti sve podrobno ispitaš u sitna sredstva na 3 decimale, ako treba, ne može, prekratak je život da bi se čovjek zabavio time.
možeš da suštinu znaš. Pazi, ti intuitivno znaš da recimo Total kojim prskaju seljaci korove, da to nikako nije dobro. Ne da nije dobro, nego to je katastrofa. On skloni korovi, posle to posadi nešto i posle mu nikne nešto što je, i naravno da je ostalo te hemije u tome. Evo, naš kolega koji je bio i kod tebe i kod mene, i pozdrav za FES, Festivi Goran Fes, je u jednom obraćanju rekao, pošto je čovjek prešao na selo i kaže, baš je bilo ono na selo Brale, ima neki on kanal, kaže, ljudi, ja sam izbacio sve deterđente, penušave, kupke, šampone i samo nekim sapunom se kupam, jer kaže, kad imaš septičku jamu, ti ne možeš da očistiš to od te količine, te sapunice, tog deterđenta, koji naravno posle završi sve u zemlji toj. Ili u reci. Pa, u reci, naravno, ili podzemnoj vodi. Tako je. Jeste da se čisti, ali nije predvidjela zemlja da se čisti neka hemija, da prolazi tu i da pročišćava hemiju. Mi ovde koristimo hemije nenormalno. Koristimo hemiju u svakom, pazi, evo recimo to, između nas i sunca je hemija. Ja mogu sad ti pričam, recimo da je, evo, u diskusiji jednom sa Novkovićem, sa Draganom, profesorom Draganom, koji je jedan od retkih ljudi koji je, evo, ja vas upućujem, gledalce kome nije dosadno i ko voli malo naučne teme, da pogleda njegovo predavanje na mom kanalu Problem jedne sekunde, gde je pokazao da je put nauke poslednjih 120 godina totalno skrajno, da je civilizacija naša u deluziji. Citiram ga. Ti jednostavno moraš, ako uzmeš sve kockice u obzir, na primer, evo, rekli smo deterđenti, možemo da uzmemo u obzir gore aluminijum koji se nalazi u atmosferi. Aluminijum ima neka, pričamo i o atmosferi, pričamo o Tesli, provodljivost atmosfere. Ti remetiš provodljivost atmosfere. Aha, izvinjam se, moram da ugasim, slanja ovoga, evo, gasim. Evo, ugasio sam. Sunce je izvor života. Ne znamo šta je sunce. Ja moram da kažem, evo ovako, koga interesuje malo dublje ova tema. Udaljena sunca od zemlje je posle od kopernikanstva, kad se pojavio Kopernik pa nadalje. Bio je tu jedan dobar tip, moram ti reći, zvao se Tiho Brahe, koji je po svojoj prilici otrovan tada. To je vreme, srednji vek, Kopernik, Giordano Bruno kao spaljena lomači i Galileo Galilei, koji je rekao ipak se okreće i tako dalje. Oni su, udaljeno sunca od zemlje je bilo ispod 10 miliona kilometara. Prosečna udaljenost sunca od zemlje. Pa onda 20, pa onda 40, pa 50, pa je sad prosečna udaljenost sunca od zemlje 150 miliona kilometara. Evo, ja tvrdim da ne postoji ni jedan naučni metod validni koji može neko da ti reprezentuje, sem animacija i priča, i jedne logičke greške. U logici postoje logičke greške, zove se appeal to authority, znači oslanjanje, pozivanje na autoritet. Kaže, rekla NASA. Dobro, to je vrlo često, to je vrlo često. Naravno, ti ne možeš, ti ne možeš da proveriš. Ali ima jedan naučnik koji se zove, potražite ga na internetu, čovjek je teslijanac i koji je replikovao dosta patenata Nikole Tesla i vrlo je verodostojan lik. Znači, pozivam se ovdje na jednog naučnika, samo ću napraviti ovdje malu digresiju, Martinusa, danskog naučnika sa početka 20. veka, koji je smatrao intuitivno saznanje, intuitivne spoznaje najvalidnije. Znači, ono što intuitivno shvatiš, to je verodostojnije znanje nego ono što si pročitao u knjigama. Na pitanje šta je sunce, on je rekao, može da se nađe na internetu, nađite Eric Dollard sa 2L, sun is not what you think. Sunce nema nikakve fuzije na suncu. On je rekao ovako, sunce je jedan veliki transformator koji iz neke druge dimenzije dovodi energiju u ovo naše postojanje, u našu fizičku realnost. Ja to intuitivno sam osjetio kao istinu. Možda sam ja u krivu. To je moja istina koju sam ja osjetio. Ali ja osjećam da u skladu sa ovim što smo pričali, o čemu smo pričali i sa ovim što znam i u što verujem, da je očito je problem taj što sunce je zaista izvor života. Evo, reći ću ti ovo. Sunce plus zemlja, uzemljenje.
Zašto ne hodamo bosi? Nije to slučajno zašto ne hodamo bosi. Zašto imamo džonove kojim se odvajamo od negativno na elektri, beskonačno negativno na elektrisane majke zemlje, koju fizika ne zna i dalje da objasni zašto je zemlja, šta god ona bila. Hoćeš da kažeš da su džonovi dobri ili loši? Loši, jako loši. Evo ovako, jedan drugar mi je rekao, skoro smo pričali, onako u jednom opuštenom razgovoru, kaže, kad odeš na more, na letovanje, i uđeš u vodu, kaže, na moru, čoveče, nikom se ne osjeća smrad nogu. I kaže, niko nema perut na moru. Zašto? Zato što je more isceljujuće. Ti kad uđeš u more, u plićak, do kolena, i imaš sunce, imaš pozitivnu vibraciju sa sunce, negativnu vibraciju od zemlje i vode slane. Dobro, slana voda, da, ti, znamo. Ti si, pa ti si se izlečio bilo čega, od bilo čega si se izlečio. Svašta, šta god hoćeš, ne možeš da se razboliš. Ali kad ti oni zaklone sunce, ti si video kad se napravio beličasti trak, pa je sunce iznad negde. Pa vidio sam ovo pre dve nedelje, pre što je bilo. Pre dve nedelje, evo. Sunca nije bilo, bre, čoveče, izgleda kao Saudijskoj Arabiji, da sam gledam, čoveče, šeta se. A u Saudijskoj Arabiji imaš zvanično cloud seeding da naručiš. To se zna, tako je, to znam. Znači, idem od Šumarica, se spuštam dole prema Bagremaru, znaju moji Kragujevčani gde je taj kraj, to je najjači kraj. Znači, spuštam se dole i sad vidim neka brda iza. Trebalo bi da ih vidim. Ja ih ne vidim. Da, prijatelju, ja ih ne vidim. Ja nisam vidio na kolima nikakve značajne, znaš da sam kupio zato što nije bilo padavina i nema ništa na Porscheu, ali opet kažem ovo. Ovaj... Zašto ti Jacks uzeo? Da. Mislim ja. I ima automatsko pranje, ima automatsko pranje toku noći, ja sam programirao da se sam pere. Do mesta sam. Do mesta sam. Da, to je taj do mesta se. I one su graso, su graso. Do mesta si total. Znaš ti za onu hemiju su graso? Ne znam. To ti ono žuto što skidamo s noću. To, brate. Sograć. Ja imam ideju da to leči rak. Nemojte da me slušate, Bože me sačuva daleko od toga, to je samo moje nagađanje. Ali ako treba mogu da kažem, pite do mesto si izbeljivač za protiv covida, što ima veze? Gledaj. Da li ja mogu da vas zamolim za ne. Ovo jedno? A, ima spremljeno, brati, ja, molim za tebe, ovo je domaćinska kuća, ne, ovo je samo, tvoja i moja. Slušaj, ovo je samo radi ovaj, radi objašnjenja, bure. Ne, radi objašnjenja onog klipa gde kaže zamenite bure, ono, e, naš točilica. Ali gledaj ovo pa ćemo nastaviti. Postoji činjenica, nepobitna, da su ljudi naši, oni nama pričaju kako mi imamo duži životni vek od naših predaka. Moji su u Dalmaciji živeli, minimum je bio 90. Evo sad ću ja ti kažem, evo priču, juče, juče se dešava, zove me stric, nerođeni stric, to je mog dede, deda po ocu, pa njegov brat koji živi podno Ovčara, Ovčar planina. Da. Kod Čačka, tamo gde je Srpska Sveta Gora. Tako je. Ovaj, Branko, iznenadio me, nisam čoveka video od tatine sahrane. Zove me juče onako da me čovjek kaže, sinovac, evo da te strikan zove, da se čujemo. I ja tu potegnem priču, s njim pričali smo jedno 15 minuta, o pradjedi svom, koji se zvao Svetolik, koji je rođen početkom 20. veka i preživao je taj prvi svjetski rat. Tad je bila austrijska okupacija u tom kraju, pa je on gore, šta su radili Austrijanci? Austrijanci su ih naterali da naprave oni sami da dizajniraju skije od dva balvana i jedna ploča i da se trupci spuštaju u Moravu direktno i što kaže moj stric Branko, kaže, i kaže, od čega je izgrađen Beč, evo, to su ti trupci, mislim, ovo sve što je od drveta napravljeno kasnije u 20. veku, to je od tih trupaca koji su uzeli, pokosili planine te iz tog kraja. Posle bio u Drugom svjetskom ratu, nebitno, uglavnom, on je bio blizak tu sa generalom koji imao svog ličnog lekara, je zaboravio ime, to je neko nemačko-evropsko ime, imao je problem sa kašljem i sa krajnicima. I onda se obratio tom lekaru i on je to često pričao, taj moj pradeda tu priču, inače žive 85 godina. I do što se kraja, kaže ono vreme, mlad umro. Da, mlad umro, ali do kraja života je on bio kao čigra. Mm-hmm. On je išao, trčao i tako dalje. I što, evo recimo, pošto ovde je jedan od retkih podcasta gde možete videti duvan. Tako je, i promociju, vršimo promociju duvana, pušite ljudi. Pušite cigare. A evo sad ću kažem, evo, ja neću promovišem to, ali evo... Ali gledajte da izađete iz sistema, ne, znači vidite da kupujete sa strane domaći duvan ili nešto, nemojte da dajete sistemu lovu, ja sam izašao iz tog sistema, država od mene dinara ne uzima. Eto, to je. A ti imaš ovaj sa markicama.
Ja nemam, ovo je s markicama. Pa ovo je s markicama, ono pakovanje su ti s markicama. Kaže korone. Vidio. Korone, ja ne bih tu u životu, pa ne bih u životu nešto da se zove korone uze. Slušaj, ali reci mi ozbiljno. Ja vam priču, samo morate završiti. Kažete, zbog čega su oni bili dugovečniji? Pa evo, dugovečan čovjek, kaže, boli me grlo, kašljem. Krajnici. Kaže, vojniče, ti pušiš? Kaže, ne pušim. Valjalo bi zapališ po neku. I od tog trenutka je pušio do smrti svoje. I posljednje godine života on je išao tamo 5 km do sestre njegove koja je selo pored, ide kupi cigarete. Verujem da su ta cigarete bile čistije, jer je bila duvanske drina, ona čelimara i tako dalje. Ali čovjek kao čigra bio do posljednjih dana svog života. Ja neka, sad, znaš, mi uvek stavljamo premisu dugovečnosti. Zašto dugovečno? Zašto sad 150 godina živiš? Mislim, zar nije to san transhumanista da se živi milion, zilion godina? Ali neki prosek normalan da bude 80 godina, ja mislim da je to solidno. Tako je, mislim, čovjek može da, čovjeku dato da živi 100 godina. A sada padaju od 25 sportisti. To je tačno, to je tačno. Rak, turbo rak, kako ga zovu. Tako je. Seče sa svih strana, mislim, realno. Sve ove informacije koje si ispričao, znači evo sad bolesti, prskanje od ozgo i tako dalje, znači ovo pitanje neba gore. Evo ja želim, moja poruka bude ljudima, znači pošto je ovo vreme borbe, nemilosrdne borbe za pažnje. Ljudi, ne dajte vam oduzimaju pažnje. To je jedan od najvećih resursa koje imate. E sad, ajde. Ja se trudim da odgovor, evo ja se, moj trud je bio danas da budem odgovoran prema tome kako tim ljudima koje vrlo poštujem, koji su došli, izdvojili vreme da slušaju, gledaju ovo, da im oduzmemo pažnju i da to bude svrsishodno i da im bude na korist. Ali reci njima, reci meni, čime oduzimaju pažnju? Šta je oduzimanje pažnje? Sveti oduzima pažnju. Šta? Čovječi. Daj mi primere. Pažnju, pa vidi ovako, prvo pažnju ti oduzima mobilni telefon. Evo pitam, gleda 80%, 90% ljudi gleda opreko mobilnog telefona. Ali usput im stižu notifikacije, Instagram, TikTok. Nemojte da ih otvarate. Viber, preskaču, vidim, menja se broj gledalaca. Šalim se sad. Ali, nemojte da ih otvarate. Vesti, sve moguće aplikacije koje ste uzeli. Pa, evo, vidi, na pijaci imaš Bole koji prodaje sunđere. Pozdrav za Boleta koji prodaje sunđere na Belonijevoj pijaci i koji kaže... Kaže, popust sa penzionerskom karticom. Znači, pazi, tebi se oduze penzionerima pažnju time što oni moraju da idu na taj način, da oni moraju da idu da vade neku karticu za ovo, pa za ovo, pa za ovo. Pažnja ti je oduzeta u smislu tih 5 sekundi, 10 što imaš aplikaciju za Maxi, mislim, ne znam da li ti imaš, nemam, ja je nemam, ne. Za NIS, za Lukoil, za Univer Export, samo Trnava promet, batice, samo Trnava promet, tamo nema aplikacije, tamo sve džabe. Ali vidi, to sve po 5 sekundi, to je sve po 5 sekundi pažnje. Znam, 10 sekundi. Ali u medijskom smislu, kako oduzimaju pažnju sa temama? Pa oduzimaju, naravno, sve se... Na koji način, ok, znamo COVID, s jedne strane, jeste bio namerno konstruisan virus u Vukanskoj laboratoriji koja je bila finansirana od strane Eco Health Alliance i Pentagona, zvanična informacija Kinezi i Ameri zajedno. Dobro, zvanična informacija, evo ja ću ti reći svoje mišljenje, ja to nisam dokazao. Moje mišljenje na osnovu svega što znam da je virus ono što nominalno znači i da je to znači na latinskom otrov i da je to otrov. Dobro, pa da, ali pazi, to se konstruiše. I da je to otrov konstruisan u toj... Tako je, to je gain of function rađen ovo ono i naravno znamo kako su mediji. To, dok su oni nama odvrćali pažnju sa tim globalnim problemom, radili su, tako, 5G, radili su migrante, radili su šta sve, ko zna šta su sve radili. E sad, kako nam danas oduzimaju pažnju? Šta po tebi danas odvrći pažnju od glavnih pitanja? Koji se tiču čovečanstva na globalnom nivou. Su to ratovi? Je li to možda rat u Ukrajini? Da. Pa rat, prvo nam je uzeo COVID pažnju. Pa, znaš da je bilo ono početak februara 22. Bio presek. Od jednom preseku samo. Dakle. Evo sad vam malo rat. Evo pažnja za to. U Srbiji kako se oduzima pažnja? Evo, odjednom se oduzela pažnja sa pričom o onoj nesretnoj ženi koja je Centar socijalni rad oduzeo decu, ali deca su bila oduzeta 3 meseca pre tog trenutka kada je odjednom javno mnjenje odlučilo, odnosno sredstva javnog informisanja, da se izađe s tim i da se napravi halabuka oko toga. Onda priča o ovoj devojčici ubijenoj, gde su ove priče, ja ne mogu ništa,
ovo ne mogu ništa da tvrdim šta je, kako to je. To tvrde mainstream mediji, oni izmišljaju priče, da. E, ali u suštini, kad god je neka gro priča, evo daću vam jedan mali savjet, da pročitate dve knjige od Edvarda Bernaysa. Jedna se zove Kristalizovanje javnog mnjenja, a druga je Propaganda. Posebno ova druga, na kojoj je naslonjena cela Gebelsovska Nemačka, cela propaganda, i to nije nikakvo ubeđivanje. To je priručnik bre za PR, ljudi. To je bukvalno priručnik, to je evo, čovek koji kreira događaje kroz sredstva javnog informisanja. Znači, šta je poenta? Da se napravi događaj koji će izvesti tebe iz balansa. Koji će izvesti tebe iz jednog... Iz komoditeta. Kolote, tako je, da. Tako je. Ne uvesti tebe, te u nego stanje straha, tako nelagode. Da. Uvesti te. I onda se igra sa emocijama. Igra se, tu se koriste razni metodi. Mislim, to je evo, recimo, bilo kakva pametna škola koja bi trebalo da napravi revoluciju, a ja ću preporučiti da sa Draganom sam pričao opet u epizodi, reklamiram na svom kanalu koja će biti. Samo reklamiraj. Čovek je inače sin profesorke Milice Novković, koja je nažalost spokojna, ali je ostavila za sobom dela kao što su Porodični bukvar, Izvorna škola i Bitka ljubavi, i oni su napravili neku vrstu neformalnog obrazovnog centra, pošto ja, evo sad mi je rekao, ja nisam to znao, rekao mi u poslednjoj epizodi, da jeste osnovno školsko obrazovanje obavezno, ali nisi dužan da ideš u školu, možeš da se samo školuješ. E, oni su napravili sad test grupu sa predškolcima, gde se sadi drveće, gde se boravi u prirodi, gde se rade neke druge stvari, gde nema ono, sediš i onda deca imaju hemoroide od... Ma slušaš, bre, šta ti priče prave ti od dete, dečaka ti prave ženu, da ne pričam, od čerkice ti prave muškarca, naravno, mislim, da. Naravno, i to još kod nas nije ni toliko radikalno koliko je ali, u zapadu. Ali već postoje neke slikovnice koje su baš, evo, pozdrav za ovog gospodina iz Norveške, koje su tamo aktuelne već godinama, da se zaljubio princu kralja i tako dalje. Da, da, da. Nemam ništa protiv ja toga, ali, znaš, to nije nekako, ja nisam navikao da se to propagira. Mislim da se propagira da je to deo osnovnoškolskog obrazovanja ili, ne daj Bože, vrtićkog. Da se uči što kako... je u Belgiji obaveza. Znaš li da je u Belgiji postala obaveza deca da idu u vrtić? Jel da? Nema, znaš, ono, sad nema čekanja do šeste godine pa da ga formiraju, nego idemo od druge. Pa ti gledaj. Pustiš dete da ti ga vaspitaju, to je gore nego janjiče. Tako je, sve se, vidi, ja sam ti u jednoj epizodi, znaš kad smo se sreli ono kad bio COVID, si rekao da metode, okupacijne metode koje su otvorene okupacije, su metode iz 20. vijeka, od pre 100 godina. Sad je pitanju meka okupacija. Što osnovno... Pa ovo meko, brate, ja ne znam šta. Pa jeste, jeste. Ovo je meni hardcore. Ovo, tebi je hardcore, ali... Prosečnom čoveku je ova meka okupacija, jer on nije svestan toga. Kuvanje žabe u pitanju, kako se radi? Evo recimo kako se radi, koristi se recimo autoritet treće strane, na primjer. Da li znaš da ova priča da ne valja slanina, sad izvinite vegani, molim vas. Nema ih mnogo ovdje, ali respekt, okej. Okay. Sve u redu, samo poštujem. Samo bez kukaca. Ali ne valja slanina, ne valja meso, ne valjaju proteini uopšte. Zašto? Zato što se povećala proizvodnja, odnosno tendencija bila se poveća proizvodnja skroba, kukuruznog, ne znam, pšeničnog i tako dalje u Americi, to je McDonald's. McDonald's u zelenoj salati, ono ima šećer. Sve je puno šećera. Pa znaš ko izmislio cornflakes? Pa, eto, cornflakes je jedna od stvari. Jehovini svedoci ili Davidijanci negde u Americi, da. Neka specijalna sekta, je izmislila cornflakes kako bi mogla svoju ishranu da... Jehovini svjedoci su izmislili cornflakes. Ovo super informacije. Super informacije. Uglavnom, oni su koristeći lekare, jer pazi, oni koriste tvoj odnos sa lekarom koji ti imaš poverenje. Ti pacijent i lekar, i kažu, lekara su ubedili da to treba propagirati tebi, i svi su odjednom počeli da jedu cornflakese, flakese ove, kuglice neke koje se umaču mleko, a jaja nikako. Slanina nikako. Znaš, i onda što se dešava? Zašto? Zato što ima holesterola. Znaš da je jedna od najvećih industrija, recimo lekova, industrija statina, koji su lekovi, mislim, pogrešno značenje reči, za regulaciju holesterola, koji imaju milion uspojeva, metabolizam, jetre, katastrofa, sve. Ti znaš što je, uzimaš, ti si na sledećoj kontroli već dobio još nove lekove, koji su, da regulišaš to što su... te džumbus ko ti je napravio, taj statin i tako dalje,
A u stvari, evo, Petar Čelik bio kod tebe, bio kod mene, kaže, čovjek jede prosečno 20 jaja dnevno u životu. I ništa mu ne fali. Ništa mu ne fali. Ne, ne, holesterol ide, gledaj, znaš koja je moja pojenta? Evo i gledalci, verovatno ćemo se i razumeti. Evo ja sad uzimam primjer mojih predaka, ne tako davnih, koji su živjeli na prostoru odakle je sve poteklo. Odakle je poteklo i struja, i volja, i ljubav prema Srbiji, Krajina i Lika. Znači, da toga nema, da nema Ličana, ne bi bilo struje, ne bi bilo svetla, tako sedeli bismo u mraku. Da nema Krajišnika, ne bi bilo Srbije, ne bi bilo princip Gavrila. Znači, ja sam iz tog kraja i veliki pozdrav za sve moje zemljake iz tog kraja i one koji nisu, koje se osjećaju kao da jesu. A gledajte, poenta je u tome što ti moji preci, naši preci, nisu imali najveći otrov kojeg su konzumirali samovoljno i na silu. A to su mediji. Oni nisu imali trovanje, nisu se budili ujutru uz jutarnji program sa Jovanom Jeremić, gde ona kreće sa njenom pričom, nego su imali buđenje uz petla i volove, tako, i izađu sa štapom, nemaju gaće, ne nose gaće. A žive do 105. U proseku. Mislim, tada nije bilo aviona koji su leteli, tada nije bilo, najđe Švaba, najđe Ustaša, poubija pola sela, zapali selo, oni nastave da žive. A danas mi se trujemo kroz medije, mi se trujemo kroz informacije, nas truju ciljano i kontrolišu nas kroz strah, kako se najlakše kontroliše, pa čak i one koji razmišljaju kao mi, lako je uplašiti. Ima mnogih koji odu u krajnost, pa ih je lako zastrašiti i lako kontrolisati zato što, eto kažemo, malo su možda labilniji nego što bi trebalo. Malo je nas, zato sam mi stavio naslov, malo je nas koji će se izvući. Kako da se izvučemo iz ovoga? Samo kao pojedinac. Nema kako da se izvučemo. Kako da se izvučem, to je prost recept. Ne legitimiši se. Eto, to je moj. Ja nisam to nigde video da je neko ikad izjavio da se ne legitimišeš. Tebi traže legitimaciju ovde. Ti kad se rodiš, dobijaš izveštaj iz bolnice, zdravo rođena beba, na primjer, 3,5 kg, otac taj, majka ta, i daje se ocu obično, pošto je majka u porodilištu, pričam ti jednu redovnu praksu, da ode da prijavi to dete, dobija se JMBG, dobija ona i par vakcina nekih. Rokaju ga. Da. Beba dobije vakcine. Čim se porodi majka, beba dobije vakcine i onda ona ode tamo negde u neku sobu i vrate majci kao, eto, doneli su. Ako joj vrate. Ako joj vrate. Ako ne, tako ode je za Norvešku ili Švedsku. Tako je, tako je, tako je, nažalost. I ti si, u slučaju da te vrate majci, u tom slučaju pričam, ti si onda jedan broj. Neću da idem dalje u priču, da postoji tamo... I ovo duvar. Šta je? Ne, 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 super, brate. A, u ovo se ga uvuko, brate. Spustio mi se, brate, do bubrega jebote. Total domestos. Po ovo što ja pušu, ovo je fancy, brate. Dobro, da, izvini, nastavi. Ajde, ajde. Sakašlju pa da ljudi ne pomisle svašta. Nema friki, nema friki. Priča je takva da... kažu da, recimo na zapadu Sjedinjene Države, da ti, tvoj JMBG, odnosno tvoj onaj ID, da ide u Department of Treasury, da ti imaš svoj neki kolateral. Ja preporučujem ljudima da se zabave pričom o prirodnom zakonu i zajednici živih ljudi, koja postoji i u okruženju, ovde u Italiji ima 20.000, ima ih više u Bosni, u Hrvatskoj, u Srbiji je to malo tanja priča, a ima naših ljudi koji žive baš u Skandinaviji, koji su uspevali da se kroz sisteme koje podrazumeva prirodno pravo, da se izbore i na komercijalnim sudovima za svoje prava i da dobiju svoje slučajeve. Uglavnom, cela priča je ovakva. Evo, recimo, ja sam protivnik institucije braka. Uopšte nisam, intuitivno kao mali, uopšte nisam za to bio. Ja jesam u braku, formalnom, ali evo, ja ti tvrdim... U opštinskom braku? Jesam. Ja nisam, brate.
Ja sam van sistemski čovjek. Čemu služi opštinski brak? Kad imaš decu, da se ne mlatiš, da ideš, čekaš red kod notara, da je treba ideš s detetom, ne znam, u Bosnu. Da, ucenje si. Tako je. Tako je, ali ja nisam ni razmišljao o tome. Zapravo, ti kad si u braku, ti si sam, kome je to potrebno? Država. Opštinski brak sistemu. Je potreban sistemu i državi. Da. Crkveni brak je potreban crkvi. I sad ću ti kažem ovako. Vuži se deca sestrom kad, daljom da se venčaš u crkvi. Deca kad dođu, ona isto dobijaju taj MBG, kao što rekao smo, i ona sistem država njih ne vide kao ljude, kao žive ljude, već kao broj koji su sutrašnji vojni i poreski obveznici. To je to. Ništa drugo. Jednostavno, da. Jednostavna priča. Nikog od njih ne interesuje sistem. Sistem je inertan. A kad je reč o depopulaciji, rekao si sad u razgovoru, ti ne veruješ da ima toliko stanovnika na planeti Zemlji. Mm. Kako oni predstavljaju da imaju? Kako je to mogu proveriti? Pa ne, ali to je apil to ne možemo da proverimo nikako. Naravno. Mislim, to je poenta svega onoga o čemu pričamo. Poenta svega onoga je da ih ima ovoliko koliko ih ima. Čak i da ih ima duplo više. Resursi su poznati toliki, znači ovo što mi znamo kao zemlju, kao kopnena zemlja. I ako uzmemo u obzir sve šta je plodno, šta je iskoristivo, šta je, ne znam, neću u Sahari svi da žive ili u Gobi pustinji, ti sve jedno, te ljude sve smestiš u Australiju, svako bi imao toliko mesta da se ne viđaju jedni sa drugima. Da. Znaš, tako da priča depopulacije je smešna. Evo recimo daću ti jedan primer. Zamisli sad da smo mi ovde i da postoji ova tehnologija koja sada postoji i da se mi obraćamo ljudima 1400, na primjer 53. godine, to je pad Vizantije, na primjer 15. vek. Ili 60. palo Smederevo i mi smo kao tada pod turskom vladavinom, navodno, po poznatoj istoriji. I sada recimo mi zvanično, po onome što smo učili iz istorije, ne znamo da postoji... Da pričam. Mi zvanično ne znamo da postoji Amerika. Ne znamo. Slušajte, izvini Marko, ja sam trenutno u emisiji. Ajde, pošalji mi poruku, molim te, da vidim u čemu se radi. E, onda ću da vidim. Ajde, hvala. Ajde. Ništa. Ako je Volt, ok. Nije Volt, bla bla. A bla bla, a ba dobro. Bla bla car. Bolje bla bla. Yeah. Znači rekao si ti ovako, zamisli ja smo sad u 1450. godinama. Znači, Smederevo palo 1459. Ja mislim. Ali, šta je fora? 1492. je zvanično otkrivena Amerika. Mi ne znamo za Ameriku. I ti pitaš sad svog dedu, tatu, ne znam, okoliš ovde oko sebe, šta ima ako odem, ne znam, tamo na zapad, imaš neku, ne znam, ovo, ono, odeš do neke Francuske, šta je bilo, Franačka tada, i onda kad odeš do Atlantika, onda idemaš na more i tamo nema ništa više. Razumeš? Tamo je kraj sveta. Kapiraš? To je bila paradigma ovde. Šta ima tamo? Tamo je kraj, nema ništa. Navodno je priča da je Kolumbo išao tražio Indiju. Znaš, pa je otišao, našao Ameriku. Ali kako znamo da je to, da su upravljači svet ovim sistemom, ovim matriksom znali za to, tako što imaš u Škotskoj neke katedrale da imaš jasno nacrtan iz 10. veka, 11. znači 300-400 godina ranije, da imaš jasno naslikan kukuruz, krompir koji smo navodno mi doneli iz Amerike. Jel tako? Doneli su ljudi koji su pronašli Ameriku. Tako isto, ja sada postavljam pitanje, na osnovu nekih svojih spoznaja, a koje nemaju veze sa ovim, znači appeal to authority, sa nekih, koliko beše... Priče na srpskom, bre, ovo srpska publika pozivanje ovde na autoritet. Tako, pozivanje, bre, znači, appeal to authority, da, desi ti. Pozivanje na autoritet je logička greška koju morate biti svesni, često se koristi u bilo kakvoj diskusiji gde se pokušava, gde se vrši pokušaj da se omalovaži suprotna strana, tako što kažeš Einstein je rekao. Znači, šta god Einstein je rekao, nebo je žuto. Einstein je rekao. Razumeš? To je jedno drugo, pored te logičke greške postoji ad hominem, da, naravno, da se
gađa na ličnost tog čovjeka, ne na to što je rekao. Postoje podmetnute izreke u našem narodu, čak i u našem narodu, i to mislim da je namjerno neko podmetno, ono tipa, bez muke nema nauke. Znaš, ti moraš da se mučiš da bi nešto naučio. To nije tačno. To je prevedenica od no pain, no gain. To je verovatno se tiče najviše teretane neke. Znaš, da ti moraš da dižeš što više tegova, da te boli, da bi ti dobio mišiću masu neku. A ima i ona priča kao nije bitno kao šta priča, nego je bitno ko priča. To je isto podmetnuto. Nego bitno je šta je rečeno, a ne ko priča. Znači, opet se ti vezuješ na autoritet. Taj je autoritet, taj kad priča, to je to. Znači, ja kažem, stop autoritarnosti u smislu, ne verujte nikom. Oslonite se na svoje. Znaš kako je rekao jedan moj gost kod mene? Mislim, ovaj podcast koji ja radim, ja sam tu puno stvari, mi se nacrtalo da dođu ljudi koji su mi dobre stvari rekli. Pozdrav za Mitu fizičara. Goran Mita, Mitić, Mita fizičar. Mita, 100 godina nisam čovjek, da ću ono ga zovem. Mita je super stvar rekao kod mene jednu i jako me inspirisao i rekao ovako, kaže, sve što pročitate, sve što nađete u knjigama, sve što ste čuli, sve što se nalazi u enciklopedijama, sve što ste na vašim časovima pohađali, to nije vaše znanje. To može da vam služi samo kao inspiracija da uđete u svoj kovčeg znanja koji imate u sebi i da pronađete to što vam treba. Samo kao putokaz, kao da vas inspiriše, da vas potakne ovako, da vam da žišku i da odete u svoj kovčeg znanja i ja sam potpuno saglasan sa tim. A mislim da mi kad dođemo ovde u skladu sa tom izjavom, smo prvo napunjeni svojim programima koje nosimo, ja recimo verujem u to da nema početka, nema kraja, da je sve jedan neprestani ciklus koji se dešava i da mi skupljamo iskustva ovde. Što je bila i doktrina nekog ranog hrišćanstva, čisto da se pomene, da se ne ljuti niko. I da mi već nosimo neke terete i neke zadatke koje je, recimo, ajde, naša duša nama zadala da proživimo i da živimo ovde i da vratimo tamo odakle smo došli. I onda plus mediji dođu i programiraju nas na još pet načina, jedan medij, drugi medij, treći medij. To je veliko opterećenje, mislim da ima jedan, zove se Boris Drljić, ja mislim čovjek je iz Sarajeva, umro je pre 20 godina, poznat je verovatno nekom delu auditorijuma, to je čovjek koji je u Sarajevu prodao stan i došao da živi u Lazarevac i tamo je krenuo potragu za apokaliptičnom nemani koja se zove Nirdala. Šta je sad da si čuo za to? Gde sam čuo za to, čoveče? A onda je otišao Milanovac i sprijateljio se sa članovima benda Bjesovi. Ma gde mi ode, brate? Čovek je vrlo ozbiljan i zašto sam ga pomenuo? Zato što on ima jednu izjavu, pošto su ga svi smatrali ludim, zato što priča o mitskom stvorenju Nirdala, koja se zove Nirdala, on je rekao, pustite me, ne kaže, ne poveravajte mi svoje znanje. Pustite me da živim u sobstvenom neznanju. I mislim da ljude koji žele da žive u sobstvenom neznanju treba pustiti da tako rade i mislim da je to fair. Fair priča. Jer, znaš šta, nekako je lakše. Ja se bavim muzikom, ja moram da kažem gledalcima to da sam ja... Ajde, više, ti se reklamira. Kroz koronu, prvi su muzičari osetili kako je to ostati kompletno bez bilo kakvog posla i prihoda u tom smislu. Ko se bavi samo time... Znači, to je bilo, ljudi su se izvršili samoubistva, išli, bukvalno je toga bilo, ali mislim da je to ono što sistem od svih vas, što je svima vama namenio. Samo smo mi bili prvi ti koji smo iskusili da nema redovne plate. I ugostitelji. Ugostitelji su se snalazili. Pa dobro, teško su se snalazili. Slušaj, i muzičari su se snalazili, pa ja znam privatne svirke po gajbama, na šta je bilo, ali dobro, čekaj, ajde, doćemo do toga, hoćete pitam ono zbog čega si sedimo ovde večeras, ajde, to koji je ispaštao, svi smo ispaštali, svi smo, vrati, utrpeli histeriju kriznog štaba, države, opozicije, pozicije koje danas traže za njih da se glasa, pa za koga ćeš, bre, da glasaš ako znaš da je pozivao na masovnu vakcinaciju, na zatvaranje, zaključavanjem. Nema kome glas da daš. Čisto da kaže, samo imaš da daš onima koji su bili protiv toga. E, razmislite ko je. Ali gledaj foru. Izvoli.
ono što je poenta po meni našeg razgovora jeste to. To pokušaj elite da kontroliše nas od malena. Naravno, današnju decu još gore. Samo se pojačava stepen i nivo kontrole od osnovnog školovanja vrtića, pa idemo dalje. Ali kako tome stati? Znaš, dosta ljudi priča, znaš, on dođe tamo na Balkan Info pa kaže, bit će smak sveta 16. juna, ne znam šta, i to je to. Ali niko ne nudi rešenje. Ja znam lično tebe kao čoveka koji je minimalno u sistemu. Znaš, tako je. Koji je uspešan u onome što radi, u muzici sa kojom se bavi, ali je minimalno u sistemu i minimalno zavisi od sistema i minimalno odgovara samim tim sistemu. I sada, po meni, znaš, kažeš, ideš na selo, ovo, ono, ok, s jedne strane ima prednosti, s druge strane ima i svoje mane, ali verovatno ima više prednosti nego mana. Ali kako ljudi onda da pokušaju da se odbrane od masovne kontrole sistema, slično, zračenja, rutera, te invazivne tehnologije? Evo sad ću ti kažem ovako jedan odgovor. Pa ćemo pređemo na pitanje. Nekonvencionalni odgovor. Evo ovako, pošto smo čestitali ljudima Bajram, evo ja ću vas uputiti, sve vas, da nađete ime koji ovako se zove čovjek. Abul Hasan Ali ibn Nafi, poznati kao Zirjab. Gde si, brate, gde je taj? Slušaj. U Visokom? Nije u Visokom. Čovjek je rođen u Bagdadu. Naravno, pošto je to istoriju, nemam poverenja, ali čak i da nije tačno, bitno je kao arhetip je bitno. Znači, bitno je da ne shvatate da su postojali neki likovi, ne moram da su postojali, bitan je taj arhetip, to je energetski obrazac koji vas inspiriše, kao, vezujem se na ono što sam rekao za mitu, informacije i inspiracije. Čovjek je bio ono što sada sistemu nedostaje, bar nedostaje u mainstreamu. To je renesansni čovjek ili ti polimat. Taj čovjek je vladao tadašnjom krunskom naukom, astrologijom i astronomijom kao njenim delom. Bio je vrstan muzičar na dvoru u Bagdadu. Pitanju je kraj 8. veka i početak 9. I pošto je bio superioran u odnosu na sve, proteranje, otišao je čovjek u Kordobu, u Španiju, Andaluzija, Kordoba. I on je doneo u Španiju, a verovatno većina vas nije čulo za čoveka. Prvo je uzeo jedan instrument koji se zove ud ili lauta, koja preteče gitare, samo bez onih pragova. Dodao je petu žicu, modifiko otvorio, prve muzičke škole. Napravio je prvu trzalicu od orlovog pera. Ali je doneo parfeme. Znači, sve ovo što se vi parfemišete sada, dragi gledalci, to je tekovina zapadne civilizacije. Doneo što kupujete kopije. Zirjab je doneo. Zirjab inače znači jaybird na engleskom, ili šojka, kreja, ptica. Na neki je zove blackbird. Na srpskom je šojka ili kreja. Pozdrav za šojku mog prijatelja, ako gleda. Ali je doneo i to, ljudi se nisu kupali na ovaj način dok nije došao Zirija. Nisu se frizirali, ne znam kako, suvo kupanje bilo. To je predanje narodno koje je ostavljeno u Britanici. Plahnuti se. U Britanici. Kuhinja, evo to možda tebe interesuje, kuhinja. Tri course obrok, to je uveo Zirija, recimo. I to je čovjek, takav tip čoveka ne može izraditi nikakav sistem. Jer misliš da je on osnovan na neki sistem bio. On je znao sve melodije, on je znao preko 5000 melodija da svira i da peva savršeno, svirajući. Ali dobro, njemu sistem ne brani da svira. Ne branimo, ali on sve to zna. Ali nama sistem ovde nameće, hoćemo da završimo pasoš brže, e-uprava, idemo digitalni, ovaj ti već odmah daš svoje podatke, ti već imaš svoj digitalni ID. Znači imaš masu stvari. Ti moraš ovde da budeš u... Expo se najavljuje, kaže Vučić, leteći taksi i će ovde voziti. Znam, po taksi. Znam, to sve čuo. Timor, neminovnost je zaplesati sa sistemom u nekoj meri. Ali moj je savjet da ne vaspitavate decu u smeru tom da budu službenici sistema i održivači sistema, nego da
je sistem datost. Sistem nije napravio čovjek koji je... Sistem je maliciozan, evo da se razumemo. Sve dobro što ima u bilo kom sistemu, kako god da ga zoveš, komunizam, kapitalizam, demokratija, monarhija, apsolutizam, sve je napravljeno manje i više, sve je napravljeno u službi sistema i ono koje je pravio sistem. Pa zamisli da je jedan sistem i da je napravljen pre jedno 5000 godina, na primjer, pošto mogu i to da tvrdim, zato što kada odeš u Vinču, ovde blizu Beograda ili u Lepenski Vir, ti vidiš da tamo postoje tragovi i artefakti koji te upućuju na to da tamo sukoba nije bilo. Hodeš u Viminacijum i vidiš ono na zidovima šta je postavljeno. U nekom periodu nije bilo ni jednog oružja, bila su samo oruđa za obradu zemlje. I onda otprilike... Šta se onda desilo, bre, sa pa desilo se... Sa svetom. Prema nekim autorima, recimo, rimska civilizacija, ono što mi nazivamo Rimom, je ovladala metalurgijom. Obrada metala, oni su krenuli da prave koplja, oružja, i onda su krenuli sukob, i onda je neko instalirao, bukvalno kao da je civilizacija instalirana. Na način da je pojavile se te kulture koje gajimo na velikim poljima i onda imaš viškove, pa prodaješ, pa to moraš da štitiš, pa živiš na toj teritoriji. To nekada nije postojalo uopšte. Razumeš, tadašnji ljudi nisu imali brige kao mi što imamo sada. Razumeš? A u sadašnjem sistemu, evo sad se vratimo u 21. vek, 2024. godina, što manje plesati sa sistemom. Znači, nikako ne vaspita, jer preovlađujuća stvar koju roditelji rade, pućuješ dete u sistem, da on bude što uspešniji, što više da dogura tu, da bi po nekoj kvalifikaciji dobio neku bolju poziciju. U javnom sektoru dobio kreditnu mogućnost. A šta je fora? Fora je to što je to ostao program od nekih naših predaka i socijalizma. Jer socijalizam je zaista bio u nekom, evo recimo moji roditelji su malo čega lošeg zakačili. I koji moji, da. Nus pojave socijalizma koji je namenjen, znaš što su rekli kao, pa dobro, pričate super Jugoslavija i onda se raspala. Znaš. A onda je neki, ne mogu setim ko je rekao to, ali je rekao, kaže, pa kaže, i prase najbolje živi u oči Božića. Hrkaju ga, hrane ga, ali se odredili datum kad će da ga klepe i to je to. To se desio sa Jugoslavijom. A oni dalje vaspitavaju svoju decu kao da ti ovo ideš, završio si školu, vojska, ženiš se, i zaposliš se u firmi i tu guraš do penzije. Znači plesanje, da kažemo, neki prljavi ples sa sistemom. Tako je. I druga varijanta je potpuno ono asketski život, ideš u pećinu i to nije loše. Mada ti sad i u selima možeš da plešiš sa sistemom u nekoj meri. Ti imaš infrastrukturu u selima. Imaš ti ogranične institucije. To nije pećina. Tako je, nije pećina. Tamo imaš manje plesa sa sistemom. Manje plesa, ovde imaš više plesa. Ono što u budućnosti mogu da vidim kao neku ekstrapolaciju ovoga sve što se dešava je da su gradovi namenjeni, pošto je neminovno da se dele ljudi na dve vrste neke. Ja ne znam kako ih nazovem, ja mogu da ih nazovem na, znači ima onaj izraz organski. Organski i neorganski čovjek. Ili ti prirodni veštački čovjek. Prirodni čovjek ide sada na selo. Uprko svim nedaćama i problemima koje imamo i sa neba, i to utiče i na seljake isto, a ovaj je ovde ostao i on će da bude, ne znam, njegova budućnost je, ako se ovde veže za ovo, metaverzum. Da, da. Metaverzum imaš, burazeru, doživljavaš sve kroz svoje. Pa znaš ovom priču, pričao sam ti kad je bila ona maska, kad se nosile maske, pa kad je bilo ono gubitak čula ukusa i čula mirisa. Pazi, zanimljivo je to. Izgubiš čulo ukusa i mirisa. A ostala čula možeš da emuliraš kroz one kacige i sve ostalo. Znači, dodir, vid, sluh. Imaš Dolby Surround, imaš super sistem i ti živiš u metaverzumu. Ako si izgubio nošenjem nekih maski, čulo ukusa i mirisa, ti onda možeš da prihvatiš metaverzum, jer on ti emulira sva ostala čula verodostojno, čak i bolje nego u realnosti. Da. Gledaš sad onaj pes novi. Futbal je bolje nego gledaš prenos na Arena Sport. Dobro, jeste. Da,
To je potpuno, potpuno tako. Hoću samo da kažem publici i da pozdravim sve, sve koji su tu. Večeras ima mnogo, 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 mnogo ljudi. Najpre vidim da je Željka Okanović, ona je tu od početka, samog Željka. Ako imaš neko pitanje, a da sam ga ja propustio gore u četu, možeš, molim te, pošalji i pitaj, odgovorit ćemo i Marko i ja i vi drugi. Molim vas, isto možete da se javite, ajde vidim šta vi mislite, kakva je vaša ideja, hoću da čujem vaše komentare, kako vi gledate na to, kako vi gledate na kondenzaciju, kako kažu oni, kako gledate na one koji se na sve načine bore protiv toga, kako gledate na vaš život. Ajde da vidim vaše komentare, eto, da čujem i pitanje, naravno. Evo da mogu. Evo još... kaže, izvini, kaže... Kaže, Lagerta Queen, kaže, ne žalim što sam ostala dva sata da vas gledam, hvala, ništa, Lagerta, nismo još završili, ali evo ga, moj brat tu, veliki iz Kraljeva, moj brat Aleksandar, car na carevima, kaže, pozdrav za braću iz bunkera, vidimo se uskoro, ljube te braća tvoja, vidimo se, znači idemo zajedno, Kraljevo, Kragujevac, Kragujevac, Beograd, to i onda ćemo da radimo. Samo da vidim da li neko nešto pitao, pre nego što ljudi postave pitanja, čisto da se vrati malo kroz chat. Samo malo, ovde sad ljudi, ovo kad si ti vezao za sistem, vidim da se slažu masovno sa tobom. A, pa lepo. Da. Drago mi je. Kaže Željko Okanović, evo kaže Dragan Oković, moj omiljeni profesor i osoba, kaže fenomenalni intelekt i dar prenošenja znanja i izlaganja, znači sutra ili preko sutra vidjet ćemo kada Marko to bude pustio na istočnik, možete da pogledate najnoviji intervju, možete i stare da pogledate. Zdravko Barišić kaže Erdoglija Kingdom. Bagremar, batice. Bagremar do kraja. Bagremar sami protiv svih. Tako se kaže kod nas u kraju. Ali dobro, nema veze, može Erdoglija sa nama da se pridruži ako hoće. Kaže, Mare, šta si u horoskopu, ličiš na strelca. E, pa to... To možete samo meni da upenite. Greška. Heavy mistake. Horoskopu isto, pričao sam sa raznim autorima koji se ne bave puno astrologijom. Astrologija, kažem ti, krunska nauka. Da li recimo znaš da gnostici u Egiptu, ljudi, pazi, evo, ali moram ovako, budem precizan. Ajde. Ljudi koji su živjeli u Egiptu i koje mi poznajemo po spisima kao gnostici. Spise su naravno pisali Sveta Stolica i Rim. Oni se nikad nisu zvali gnosticima. Sve te frakcije koje oni pominju kao gnostici, oni se nikad nisu zvali gnosticima. To ih naziva kasnije, onaj koji je pisao istoriju, to je verovatno Vatikan, u ovom slučaju. U Egiptu, recimo, je bila ulaz u svet odraslih. Je bio test za to, je izrada karte interpretacija nečije. I već je staraca te gleda i presuđuje da li možeš da uđeš u svijet odraslih ili ne. Slična priča je kod Jevreja, recimo, znaš da je kod Jevreja ono 7 puta 7 taj broj čuveni, pa kad staviš 7 puta 7, 49, ti si tek odrastao čovek sa punih 49 godina. Astrologija je toliko bitna da ti kad kažeš šta si u horoskopu, to je takva glupa informacija na nivou blica, kurira, informera, znaš, sad će svim blizancima biti dobit će sednicu na loto, znaš, svi će se zaljubiti sutra. Ja sad dobijam 400.000 dinara iz... Da središ ovog belog Porsche. U Trnavi promet. Tako je. Sad umesto sam kad operemo, kad zaglanca... Da igra, potpišem račun, brate moj, dobijem 400.000 dinara. Evo to ja šaljem ovim... Radim trenutnu promociju Trnava promet. Najjače prodavnice u Srbiji. A čekaj, ove ruske, ove sa onim... A ono na podu, pa te bre, pa nisam baš toliko, vrate, znaš, nisam u tom fazonu, ali čekaj, vidim šta još, kaže, ZO, kaže, aj svi podnesemo tužbu da državi vratimo i MBG. E, da, tražimo svoj suverenitet nazad, izvini. Tako je, to je super priča. Ja poznajem Amerikance, uskoro ću raditi intervju sa Anne Wondersteel, koja je izašla potpuno iz tog državnog sistema i proglasila svoju nezavisnost kao ličnost, tako da čujem da toga ima po svetu. E sad, ja ne znam na koji način, pazi, računi moraju da se plate, ja sad ne znam kako sad, šta? Ti mi reci.
Evo ovako, ono što ja znam o tome je da postoje prirodno pravo. Prirodno pravo je tekovina pravnog sistema svih država, čak i na pravnom fakultetu ljudi su upoznati sa tim kao nečim što uče kao deo istorije. Suština priče sa tim je da imaš ovde, ima jedan čovjek, evo, prijatelj mi je, ja mislim, na društvenim mrežama i hoću ga pozovem baš da pričam o tome, živi u Švedskoj, naš čovjek, zove se Bojan Ljepolja, on je pričao o tome kako u Švedskoj funkcioniše ta zajednica, jer recimo sad imaš notare koje delegira država. U ovom sistemu postoji zajednica živih ljudi. Kad ima više živih ljudi, oni delegiraju svoje notare, koje ne delegira tamo institucija državna, nego ti onda imaš svedočanstvo. Zna se po prirodnom pravu kako se svedoči nekom dokumentu. Da li si ti Mario Bojić i onda se svedoči ona sa, ne znam, otiskom palca ili potpisom tri svedoka. I oni pobeđuju i na korporativnim sudovima. U Hrvatskoj ih ima, ima ih u Bosni, u Italiji ih ima, ja sam pročitao na više mesta oko 20.000, ima ih u skandinavskim zemljama, naravno to nećeš vidjeti nigde, jer to nije aktualna tema ni u ovim backstage medijima, posebno u mainstreamu se ne pominje ništa. JMBG, kako ti kažem, država je od glagola držati. Oni te drže. Šta je government? Evo, pogledaj etimologiju reči, šta je to? To je upravljanje umom. Kako tu? Govern mind. Government, znači vlada, upravlja tvojim umom. Ja sam ti rekao na početku podcasta, Philip K. Dick, onaj koji upravlja značenjem reči, taj kontroliše ljude koji su prinuđeni da koriste te reči. On vlada svetom. Znači onaj koji upravlja... Storyteller je u stvari bitan lik uvek. On je paradigmatičan lik. Onaj koji priča. Ja ću ti reći, recimo, kad se priča o Onzirijabu, imaš taj arhetip, znači arhetip je vrlo bitan u astrologiji i svuda u shvatanju sveta, van sistema. Kao obrazac, energetski obrazac, ti si uvek, čak i u partizanskim nekim filmovima, nađite, ja ne mogu se setim sad koji, light motiv je uvek da postoji u nekom selu, u svakom selu postoji neki Milojica koji je čudak. Znaš, kapiraš taj arhetip? Ta čudak i taj, oni svi rade, ovaj radi u nekoj firmi, ovaj radi u SDK, ovaj radi ovde, ovaj služi vojsku, ali ta Milojica je potpuno van svega i on je kao čudak, on je mimo sveta, znaš kako kažu. I onda se dešava da u tom selu neka glupo se napravi, tipa da, ne znam, srednjenaponska trafostanica je riknula. I onda zovu iz okolnog sela, iz okolnih sela, iz grada nekog, niko ne može da sredi. Često je to primjer u nekim filmovima našim starim čak. Zadržalo se to kao bukvalno arhetip. I onda idu ti poslanici komunistički u to doba da zamole tog Milojicu, kucaju, jer je on ludak, on je čudak, a on je zapravo čovjek koji živi ispravno. U bilo kom sistemu. On, recimo, taj arhetip tog čoveka, da je rođen i pre 1000 godina, on bi živio tako. I onda ne smeju mu ništa, nego ga, izvini Milojice, jel možeš do... I on dođe i sredi sve to što treba se sredi. Zašto? Zato što je on Zirijab. Zato što je on Zirijab. A nije samo Zirijab, Nikola Tesla je bio taj, Leonardo da Vinci je bio taj. Recimo ima u islamu još jedan tip koji je u 10. veku rođen, vrlo bitan polimac, zove se Al-Biruni. Kažu da je Benjamin Franklin bio isto takav. Recimo, jedan od ljudi koji se meni sviđaju, a koji kad pričaš o domaćoj politici može se uvede u diskusiju, je i Mark Twain, koji je bio navodno najbolji prijatelj Nikola Tesla. Mason. Znaš kako, to sam zaboravio da ti kažem. Kako se, test za masone, znaš kako to je? Mm-hmm. Znači, ide stočna baga i ako staneš i registrujete, ona registruje 100 kila i plus. Ako te ne registruje, nisi mason. Znaš? Eto. Kaže Ivan Jovanović, pozdrav Ivane za tebe, kaže budimo Milojica. Da, odlično. Neko je napisao gore, samo da se vratim, kaže, izvini, kaže, dobro, kaže, stare civilizacije su bile naprednije od današnjih. De facto. Šta ti misliš? Pa de facto. Pa evo recimo megalitne građevine, ako pogledaš kako su građene, sigurno su imali bolje tehnologije. Nijedno suvislo objašnjenje dato
kako su oni uspeli na neke visine, recimo u Peru, da dovuku kamenje koje je u komadima donošeno. Kaže priroda i društvo, profil se javlja, kaže, Todor Pešterski je prije par dana izbacio klip o chemtrailsima i kaže da su to kondenzacijski tragovi i danas tako isto drže u strahu. Kaže, ne znam baš, više nema klipa, maknut je. Šta mislite o tome? Si gledao to? Nisi? Nisam ispratio to, evo slušam šta pričaš. Kaže, evo sad izvini, kaže, Todor je ZO se nadovezio, kaže, Todor je rekao da putnički avioni ne izbacuju hemiju, nije tvrdio za male specijalizovane avione. Ovako, pa evo recimo, za ljude, sve ljude, koje, za sve vas koje interesuje ova tema, odete lepo na sajt koji se zove... mariozna.com? Da, .com, odnosno prevodu na engleski, geoengineeringwatch.com. To ja držim. Tako je. I on se zove Dane Wigington. Ja se pretvaram. Iz okoline Kragujevca. Bajčetine. Tako je. Tako je. Prva kuća do Tome Nikolića. Tako. Ja, yeah, kad smo kod toga, znaš, moram opet ti kažem. Znaš kad je bio ono, ipa psofa. Kako ne znaš, čoveč? Znaš da je Toma dopisao tamo da se ne prski iznad Bajčeta. Znam, zato tamo uvijek čisto. Totika, pac, sliva, dobro, pre, ajde. Urazem. Ali nastavi za ovo, prvo od ove civilizacije starije koje su bile napredne od naše, a onda za Todora Pešterskog i tu izjavu. Ja nisam čuo, nisam video, ali evo, čovjek tvrdi da je to izjavio. Dobro, Todora ne znam, pratim njegov rad. Evo to prvo da odgovorim na to pitanje. Ne možemo utvrditi šta je gore. Evo, ja sam rekao da su vršene neke, vršene su analize, nije vršeno ovde. Amerika, pogledajte u The Dimming filmu, imate sve na geoengineeringwatch.com, ima mnogo drugih izvora, tu imate dovoljno informacija da vam bude sve jasno. Eto, to je prosta priča. Čemu služi to? Pa služite ta pojava. Ako pogledaš gore i baciš se u to, nema povratka nazad. Jedan autor je rekao ovako, život tvoj je put kroz stanice. Postoje samo 4 stanice. I samo možeš da se krećeš u ovom smeru, s leva na desno. Odnosno, kad gledaš i gledaš, to je s desna na levo, ali moje s leva na desno. Znači, prvo si u mainstreamu, znači tvoja linija života hronološki ide, recimo ako uzmeš x osu, x osa, recimo ova, je linija života i ona ide ovam. A tvoje sazrevanje svesti ide na gore. Sazrevanje svesti ide kroz 4 stanice ustanovljene. To ti je prva stanica je mainstream, druga stanica je aktivizam, znači video si da nešto nije u redu, tipa ekologija, ne stavljaju se filteri na fabrike u Srbiji, idemo, pravimo proteste i tako dalje. Treća stanica, i moram da objasnim da ovi sa druge stanice smetaju ovima sa prve stanice. Zašto? Zato što tebi dođe ovaj komšija i kaže ti, e, čekaj, pridemo na protest preprotiv ovih filteri, ne stavljaju filtere Kinezi, a ti kažeš, ba daj, pusti me čoveče, znaš, idem, imam posao, imam ženu, decu. A onda ima treća stanica. Neki sa druge stanice iz aktivista pređu u treću stanicu koju mainstream sada naziva teoretičari zavere. A to su zapravo polimati. To su ljudi koji vladaju raznim oblastima. E, a oni smetaju žustro ovima sa druge stanice. Ovim aktivistima. Tako je. Znaš, ti kažeš, ok, je ekologija, ali imaš... Nisu tako zvani, nego retardima. Ajde da kažemo kako, god, ovako, kako treba. Pazi, oni su ima jedan izraz na engleskom. To su oni što blokiraju ulice, što se lepe za asfalt, što prskaju Monalizu supom od paradajza da, i Endija Morhova. Raznih, ima ih raznih u, to, u tim sektorima. A uglavnom sektor. Blokiraju saobraćajnice. Ima i toga, pa sam morao idem na Vračar trotinetom, obilaznim da. Putem. Ovaj, sve u redu, ništa ne zameram ja to, da. Ali zameram ja. To što oni zameraju ovima sa treće stanice, kao šta prskaju gore i tako dalje. Jer ti sa treće stanice su nazivani teoretičarim zavera, a to su u stvari Zirija, Balbiruni, Benjamin Franklin, Leonardo da Vinci, Nikola Tesla. I poslednji korak je mistično iskustvo. Mistično iskustvo je u stvari iskustvo koje ti vidi da je sve jedno. Da je sve u redu, da budu i ti aktivisti, ovi oni, da si u stvari ti ja ti, i tako dalje. Što bi rekao jedan moj drugar, ja rekao, pa dobro, šta to znači? On kaže,
ja kad umrem, umirete svi. Ali za mene, jer ja odoh u drugu dimenziju, vi niste više deo moje percepcije. Odnosno, u prevodu, sve ovo sam stvorio ja, ali ne ja kao moj ego, nego ja, kao što bi rekao moj prijatelj, ovaj, vrlo drag čovjek koji je bio kod mene u podcastu i veliki pozdrav za njega ako bude ovo gledao, ako gleda sada, Boban Ćulajević, profesor filozofije, koji mi je otkrio, u stvari on je uspio da artikuliše ono što sam ja osjećao, a to se zove panenteizam. A to je da Bog, sve se nalazi unutar Boga. Znači, samo unutar Boga se nalazi sve, izvan Boga ne postoji ništa. Ako će ono za malu decu, ovaj, ako gledaju, to je recimo kao da si, recimo, svi smo u jednom velikom čoveku, pošto svi zamišljaju, ono, navikli su da im crtaju Zevsa sa bradom, antropomorfnog Boga koji liči na čoveka, sve ovo što vidite je unutar Boga. Tako da ste vi sami deo Boga i u tom smislu Bogovi. Tako da ja mogu kažem da sam ja sve ovo stvorio, ali si isto tako i ti sve ovo stvorio. Znaš, i igramo igru. I možda je potrebno ovo sve, ovo što se vidi na nebu, možda je ovo ono da se, znaš kako kaže, odvojiti žito od kukolja. Pogledaš ovo, neko vidi, neko ne vidi. Ja kad je počeo COVID, ja sam napravio jedan sa onim slovima, nekim italik, ko vidi 6, ko vidi 9. Znači, COVID 16 i COVID 19. Znaš, jer neko vidi, kao što smo pričali o šestici i deveci, neko vidi ovo, neko vidi ono. Ali je bitno isto da vas ne izrade, da niko ne vidi broj 7, a teško je da može da vidi tu i broj 2, na primer. Znači, mnogo je bitno da znate šta nije istina, nego šta jeste istina. Jer istina je ono, kad pitaju ko je Isus, on kaže, ja sam put, istina i život. Znači, možda je pogrešno postaviti pitanje šta je istina, nego ko je istina. To je taj arhetip. A istina je zapravo bezuslovna ljubav. Eto, to bi bila moja poruka ultimativna možda za kraj. Dobro, mislim da je najbolje sa tim i završiti. Ja najviše volim, bilo je vjerovatno dosta pitanja u toku našeg razgovora, ali ja sam zaista da slušam, slušam tebe i tvoju tezu i tvoju filozofiju i ceo pogled koji mene impresionira odavno, eto, koliko se već poznajemo. Vidim da je publika prijatno iznenađena i da je prijao ovakav razgovor i da čuju ovo. Marko, hvala ti puno što si bio večeras tu. Hvala tebi, hvala gledaocima, laku noć vam želim. Još jednom srećan Bajram svim ljudima i gledaocima islamske veroispovesti i povedite računa o Zirjabu i o Albiruniju. Eto, toliko. Eto. Ja ću iskoristiti priliku, hvala Marko još jednom, da pozovem da zapratite kanal Istočnik i da pogledate sve emisije koje se tamo nalaze, a i ove nove koje će biti emitovane. Pored toga ću vas pozvati da ukoliko živite u Kragujevcu i u okolini Kragujevcu, ukoliko imate problem sa automobilom, ukoliko imate problem sa nečim vezano za automobil, vi možete slobodno u bilo kom trenutku da se obratite najjačem automehaničaru i električaru, dijagnostičaru u Kragujevcu i u Kolini, znači ide izvan Čačka do Višegrada u Poskuricama, znači to je najjači majstor Neša u Poskuricama, se na Nešljivovac, Poskurice. Znači, da znate, tamo se javite, ako treba nešto dalje informacije, pitajte mene, čisto, moramo da imamo majstore iskusne blizu nas. Za mene je to, eto, to je moja filozofija. Budi dobar prijatelj sa automehaničarom, električarom i vodoinstalaterom. Praktično, a i vrlo dobro. Marko večeras iz Istočnika je bio tu. Drago mi je da vidim da vas je bilo ovoliko. Masovna kontrola jeste u toku. Jeste u toku davno. Čim ste ovde, vi niste deo te masovne kontrole. Izašli ste iz toga, isplivali ste iz tog mulja, kao i ja. Izvući ćemo se mi, za ostale ne znam. Za nas sam siguran, tako da ja se ne brinem. Vidimo se u idućoj emisiji, pratite me na drugim društvenim mrežama, čitajte nultu tačku, moći ćete da ispratite tu najnovije informacije ili mene na Instagramu na X-u, instalirajte X kod Ilije Maskovića,
može o svemu da se priča za sada, tako da iskoristite prostor i to je to. Hvala vam puno što ste bili tu, hvala Dejanu još jednom na donaciji, hvala svim članovima kanala koji su bili tu večeras, bez vas ništa. Tako da, ajde, laku noć, prijatan budući vikend i vidimo se iduće srede ovde. Laku noć, prijatno.